Poštovani gledaci, dobro jutro. Dobro jutro i od mene. Vi gledate Dobru zemlju, naravno, a kao i u svakoj emisiji, ne da imamo dobrih tema u ovoj, nego zaista, eto, nadamo se ćemo da ispunimo vaše očekivanja. Dakle, pričamo o svemu. Ćurke, svinje, stoka, zemljište, skandal korupcije, kao što ste navikli, lepe priča, lepa događanja, cena pšenice, možda ćemo malo pričati o ceni višnje i maline, to sve vas interesuje, ali pre svega cena pšenice, žetva dolazi, no to su samo neke od tema zbog kojih treba da ostanete danas sa nama. Marija, ima ih još interesantnih, naravno. Ima i onih dobrih i lepih i onih manje lepih. Pričat ćemo o nepogodama, o nevremenu. Bili smo u Banatu, tamo je grad pogodio više hiljada hektara, tako da je šteta velika na kukuruzu i na pšenici, suncokretu i soji. Čak smo snimali i presejavanje. Biće priče o voćarstvu, organskoj poljoprivredi, u plastenicima, najveći objekat takve vrste kod nas u Srbiji. Ostanite uz nas. A uz to, govorimo i o duvanu, naravno, vidjet ćemo šta kažu iz MUP-a Srbije, da li je moguće da imaju samo upola protivgradnih raketa, sad u ovom momentu koliko im treba, a može čak i manje od toga, i uz to, naravno, još puno informacije, neke sitnice ovako koje su krupne, šta god to znači, vezano za Ministarstvo poljoprivrede. Dakle, bit će puno toga, ali pre tih tema koje smo mi spremili u ovoj emisiji, Marija? Kao i svake nedelje, i naše kolege dopisnici su bili vredni, ovoga puta Gorica, Sonja i Vladimir. Pričat će vam lepe i manje lepe stvari o tome kako je propao srpski seljak, o danima žita i o mladim poljoprivrednicima. U selu Gornja Jošanica upoznali smo mladog poljoprivrednika Nemanju Vukojičića, učenika trećeg razreda srednje poljoprivredne škole koji se ozbiljno posvetio radovima na njivi i svim poslovima vezanim za poljoprivredu i stočarstvo. Trenutno u štali imamo 8 grla krava. Krave su holštan crno-beli, ovaj holštan crveni. Imamo i simental. Krave su uzimane iz Vojvodine sa dobrom genetikom. Njihove majke daju i do 50 litara mleka. Proširenje stočnog fonda jedan je od Nemanjinih planova za budućnost, a pored toga Nemanja već uveliko razmišlja da svoje znanje iz oblasti poljoprivrede usavrši na poljoprivrednom fakultetu. Pa planiramo da proširimo štalu na 10 grla i to isključivo sa holštem crno-belim i crvenim. Pošto one su dobre su u mleku, u odnosu da simental daju i do 40-50 litra mleka, do simental daje od 20 do 30 litara mleka. Idem u poljoprivrednu srednju školu Blace. Posle poljoprivredne škole planiram i poljoprivredni fakultet u Prokuplju. Domaćinstvo ovog mladog poljoprivrednika obrađuje 25 hektara zemlje, a posjeduju i svu priključnu mehanizaciju potrebnu za obradu zemlje. Što se tiče mehanizacije, imamo svu priključnu mehanizaciju. Radimo negde oko 25 hektara zemlje, što je pod žitaricama, što je pod voćem. Od žitarica sejemo pšenicu, kukuruz, ječam, ovas. Pored krupne u ovom domaćinstvu gaji se i sitna stoka, nekoliko svinja i 20 ovaca kvalitetnog mesa. U stočnom fondu imamo znači 20 komada ovaca. To je krštena sorta Bergame Winterberg. Odlučili smo se za tu sortu zato što je ima veći procenat mesa u odnosu na čist Winterberg. Hrane se na jaslima ili ih izvodimo na pašu. A što se tiče voćarstva, pored šljiva, na ukupnoj površini od 4 hektara zemlje Vukojičići imaju zasade i ostalog voća. Dugim nizom godina bavimo se i voćarstvom. Kod nas je u kraju i zastupljena najviše Stenmej šljiva. Po površini naše domaćinstvo ima oko 4 hektara šljive. Planiramo da proširimo proizvodnju na nekih još 2 do 3 hektara. Imamo i 2 hektara pod jabukom, to je najviše
od starih sorta imamo i šarunku, budinku, a od novih imamo Granny Smith, ajdaru, višnje koje su u punom vladu, koje se beru, imamo oko 70 ari, dok planiramo da zasejemo još hektar i po dva, znači nam je u planu da zasadimo. Jedan od hobija ovog mladog poljoprivrednika jeste i lov, ali i vožnja motorima. Hobi mi je lov. Imamo oko 12 kerova. Pored toga imamo balkanske goniče i trobojice. Lepa priča mladog poljoprivrednika. Za dobru zemlju, Gorica Šegović. Osam godina odlagan zakon o zadrugama i isto toliko nacrta nisu zavredili previše pažnje ni javnosti ni same države. Od preko 1200 zadruga u Srbiji najviše pripada poljoprivredi, odnosno zemljoradničkim zadrugama. Do pre dve decenije gotovo da nije bilo sela bez zadruge. Cenjen seljački posao, cena proizvoda pa i sam plasman. Bilo je skuplje. Jel si mogao da uzmeš paru i za bika i za tele, imala otkupa, tu je zadruga postajala, onda dođu kamioni, kupe ti bika, tele, kravu, sve živo. Sad moraš da tražiš švercare, prekupce, nakupce i oni te deru kako oni hoćeju i pošto oni hoćeju te plate i nemaš kud. Ali ako se znalo... Sa dolaskom privatnog sektora, devalvacijom domaće valute, likvidacijom državnih banaka i ratovima sa kojima se Srbija suočavala, zadrugari su morali da potraže drugu ruku prijateljstva. Nažalost, mnoge zadruge su i nestale. Na teritoriji Kraljeva funkcioniše negde oko 5 zadruga, a bilo ih je 29 zadruga. Nažalost, pojedine zadruge su se ugasile, otišle su u stečaj, u likvidaciju, a imamo primer gde su zadruge očuvane, gde su zadruge računi prohodni, da nikom niko ne duguje. Većina zadruga je nastajala početkom prošlog veka, a zadrugari su bili svi seljani. To su radili ljudi kad nemalo ni buldožera, ni kamiona, tako reći, nego krampom i volovima, volovskim zapregama. I onda svi su ovde zadrugari, nema da... Kamen po kamen gradili i radili da bi danas država polemisala o istoj svojini, koju bi nov zakon trebao da vrati zadrugarima, naravno pod uslovom da ga i poslanici u Skupštini Srbije usvoje. Imamo primjera da i preko 18 godina traju sudski sporovi, znate koji su to troškovi, tako da zadruge ne mogu da se maltene bave osnovnom delatnošću, nego jednostavno su na sudovima. Tako da je ovo prilika da se jednom prelomi, da se ustanovi ustavna kategorija zadružna svojina i da krenemo dalje. Propalo je 4 miliona i 900 i nešto hiljada kod ih banke u Beogradu. Mi smo išli dve godine, sudili se kod toga i malo je nas poverio sa po 60-70. Kako mi je objasnio predsednik suda u Beogradu da je ta banka plaćala sve za republičke rezerve, a da sadašnja vlada, odnosno tadašnja vlada, nama to neće nikada platiti. I tako je bilo. Ipak šta je sa zadrugama i njihovom imovinom koje su međuvremenu gurnute u stečaj? Zadruge koje su otišle po ubrzanom stečaju i koje su blagovremeno u roku od 6 meseci se javile trgovinskom sudu, ta rješenja su poništena i oni su vraćeni u prvobitni položaj. Sa zadrugama koje su uglavnom uništene ili bez njih, Srbija ima daleko veći problem, a to je nestanak sela i seljaka. Imali smo ovaca, imate 4 još i... I ničeg uništim, nema gotovo. A i nema i naroda, nema nikde da se družiš, da ti pomogne, ni ništa. Nema, nas je bilo ovde neke 170 kuća, sad ima 150 živi, ali to je jedno, dvoje, troje. Eventualno negde tu moj burađa sad ima najviše u kući, ali oni su faktički svi zaposleni, a dobro žive tu. A on ima najviše u kući, a inače svet je to svela na... Svela od knjiga na dva slova i tako. Za razliku od nas, ovaj sektor u daleko razvijenijim državama funkcioniše savršeno. Samo Tirol i proizvođači jabuka u Italiji imaju preko 2000 kooperativa, a njihovi proizvodi se nalaze u većini evropskih tržnica. Kome nije odgovaralo funkcionisanje zadruga? Nakupcima, švercerima, lobistima, kupcima poljoprivrednih kombinata. Svima koji su među vremenu ostali dužni i ružni srpskom seljaku.
Istom onom seljaku koji pre dve decenije nije imao subvenciju države, već živeo od svog rada. Da li je seljak propao zbog države ili država bez seljaka, prosudite sami. Dobrodošli u Kruščić, na seosku organizaciju Dani sela, Dani žita. Bogatim programom mesna zajednica Kruščić uz svesrtnu pomoć ambasade Kraljevine Norveške po četvrti put je organizovala manifestaciju Dani sela, Dani žita. Kao većinu sela u Vojvodini, tako i selo Kruščić karakteriše poljoprivredna proizvodnja koja je poslužila kao osnova u organizaciji manifestacije u doba kada žitna polja klasaju, što, kako kažu ovde, predstavlja simbol plodnosti. Ono što je bitno jeste da se u ta dva, tri dana koliko traje ova manifestacija pokaže sve ono lepo što Kruščić ima i što on sa sobom nosi, da bi, kako bi naše mesto postalo prepoznatljivo. Uglavnom, Dani sela, Dani žita jesu manifestacija koja je potekla inicijativom grupe mladih ljudi, a podržana je od strane mesne zajednice i mnogo prijatelja koji su nekada bili ovde, a sada su u dijaspori, ako tako mogu da kažem. Zašto Dani žita? Pa izabrali smo tu negde početak juna meseca, jer tada je žito nekako najlepše. U okviru zakonskih ovlašćenja, pored redovnih aktivnosti, a u saradnji sa poljoprivrednom stručnom službom iz Vrbasa, mesna zajednica iz Kruščića je otvorila kancelariju savetodavca kako bi se poboljšala komunikacija poljoprivrednih proizvođača sa resornim državnim institucijama, što daje karakter i ovoj manifestaciji. Specifičnost mesne zajednice u Kruščiću je upravo u tome što po pitanju agrara trudimo se, bez obzira što nije naša direktna delatnost, trudimo se da uključimo sve naše kapacitete u smislu organizacije raznih vrsta predavanja, raznih vrsta tribina, nešto slično ovome što se danas dešava. Trudimo se da spojimo iskustvo naših ljudi sa teorijom na najbolji mogući način, kako bismo postigli sve te prinose i kako bismo postali konkurentni, kao što sam rekao, i prošle godine na našem tržištu, što je najbitnije, a i van našeg tržišta i šire. Tehnologija poljoprivredne proizvodnje bila je jedna od dominantnih tema predavanja na kojoj je između ostalih eminentnih poljoprivrednih stručnjaka govorio i dr. Miroslav Malešević. Mislim da se uz minimalno povećanje ulaganja prinos može vrlo lako podići, ne samo u ovom delu Srbije, već u celoj Srbiji. Ja bih rekao, ako bi se povećala, da kažemo, tehnološka disciplina, po znacima navoda, iako bi se ispuštalo sve ono što se do sada zna u proizvodnji stranih žita. Dakle, bez dodatnih ulaganja. Mislim da se to može postići i jednim dobrim delom, češćim i svestranijim kontaktima između nauke, struke i samih proizvođača. Kultura, zabava, edukacija i sportski program samo su deo uspešno organizovane manifestacije Dani sela, Dani žita, čiji je osnovni cilj ostanak i opstanak mladih na selu. Pre ovih reklama videli ste prilog o danima žita, danima sela. Nastavljamo priču o danima polja. Ovoga puta o danima polja u Pančevu. Ovi dani polja su organizovani u saradnji sa poljoprivrednom, stručnom i savetodavnom službom Tamiš. I moj kolega Uroš Davidović je bio na ovim danima polja i između ostalog iskoristio priliku da porazgovara sa poljoprivrednicima šta misle o ceni žita, šta misle dakle o ceni pšenice. Pa evo priča i izveštaj o pančevačkim danima polja. Poštovani gledalci, mi se nalazimo na danima polja Bayer Crop Science i kao što vidite jedna veoma zanimljiva slika, možemo da kažemo i poučna, a i ovako interesantna da se vidi u isto vreme. Sve ratarske kulture od suncokreta, pšenice, kukuruza, šećerne repe, sve se nalazi na jednom mestu, kontrola, naziv preparata, šta je korišćeno, kako je prskano, dakle jedna prava slika o tome kako bi trebalo da izgledaju usevi i kako bi mogli da izgledaju na većini polja u Srbiji. Sad sve ovo ostalo, ako
zakon izgledaju, to je sticaj okolnosti, ali u svakom slučaju ovo je nešto što bi trebalo da bude ovako urađeno kao što to vidimo ovde. I svi ovi ljudi koji vidite, okupilo se 1000 ljudi iz svih krajeva Srbije, više tamo ka jugu, biće još i dana polja za drugi deo Srbije. Dakle, okupilo se da vidi šta je predstavljeno, koji su to noviteti na ovom mestu i da čuju neke korisne informacije, ali i malo da se druže, naravno, upoznaju. A sa nama ovde, baš na polju, što bi se reklo, Andrija Lilić i gospodin Vlada Ljubičić iz Bayer Crop Science-a. Gospodine Liliću, koliko se ovde tačno ljudi okupilo, odakle su došli poljoprivredni proizvođači, kako se vama čini dani polja, evo, ovo prilično lepo izgleda zaista? Pa jeste, ovo je već tradicija, ako se ne varam, 7. godina kako održavamo dane polja na nacionalnom nivou. Teško je sad u ovom momentu proceniti koliko ima ljudi, mislim da je vaša brojka oko 1000 u ovom momentu tačna. Nije važno broj, važno je da su došli ljudi koje interesuju na koji način da rešavaju probleme. Svaka godina je specifična, možemo slobodno kažemo da je za ovu bila specifična, kasnila je i setva repe i setva kukuruza, posle toga prilično stresni uslovi sa onim promenama temperature, čas toplo, čas hladno, jako mnogo padavina u proteklom periodu i to je zahtevalo da se tehnologija na koju smo ranijih godina navikli, pogotovo kada govorimo o suzbijanju korova u ovim ratarskim uslovima, na neki način promeni, modifikuje i pre svega da pokažemo proizvođačima što oni mogu da urade u svojim njivama, s obzirom da su ovo proizvodni ogledi, da ovde nema nikakvog eksperimentisanja, simulacija, već upravo ono što su oni imaju na svojim njivama da vide na koji način to može da se reši Bayerovom tehnologijom. Šta je to novo što može da se vidi? Evo, natpis na vašoj majici Junta Quattro, preparat koji još uvek malo ljudi za njega zna jer se tek pojavio. Osim Junta Quattro, šta je to još novo što su poljoprivrednici ovde mogli da vide? Junta Quattro je novi preparat koji će se koristiti za zaštitu semena strnina, znači u pšenici i u ječmu, predstavlja jednu potpuno novu revolucionarnu kombinaciju, čak 4 aktivne materije gde imamo insekticid i fungicid u ovom proizvodu, što automatski znači da praktično možemo jednom zaštitom semena primjenom Junte Quattro da pružimo kompletnu zaštitu. Osim Junte Quattro, naravno ono što smo želeli da prikažemo ovde su naši standardi u proizvodnji, pre svega u proizvodnji kukuruza, dakle Laudis Equip, naše perijanice. To su dva herbicida u kukuruzu, jedan je Adengo, herbicid koji se primenjuje posle prenicanja i neposredno nakon nicanja kukuruza. I drugi je naravno Monsun Aktiv koji je ove godine prvi put našao svoje mesto na našim njivama. Kada govorimo o šećernoj repi, pre svega Betanal Max Pro, uslovno rečeno novi preparat s obzirom da je od skora na našem tržištu, koji se ovde mogao vidjeti u najboljem mogućem svetlu s obzirom na to da smo imali vrlo rastegljivo nicanje korova, gde je Betanal Max Pro upravo pokazao tu njegovu štrinu i brzinu delovanja koja u ovakvim godinama može da odigra ključnu ulogu. Interesantna rešenja. Dakle, čuli ste noviteti na svim poljima, i fungicidi i herbicidi od Bayera što se tiče ove godine. Ali zašto, pitamo gospodina Ljubičića, zašto ovoliki broj kombinacija? To je interesantno i to interesuje poljoprivrednike. Šta je sve u ovim ogledima postavljeno? Zašto ovoliko ogleda, ovoliko različitih načina da se suzbijaju korovi sa vašim preparatima? Pa mi smo pristupili ovim ogledima sa idejom da oni slikavaju neku praksu na koju mi naravno želimo da utičemo u smislu nekih preporuka. To je upravo i cela poenta ovih ogleda, naravno da ljudi mogu da vide. Za koji trenutak se vraćamo našim sagovornicama ovde, ali pre toga da vidimo kako se poljoprivrednicima čini sve ovo što su videli danas, a za koji minut razgovaramo i o ceni pšenice. Smo baš dosta preparata, mada to koristimo svi, ali nije loše uvek da se nešto nauči novo. Zašto da ne? Jel ovako izgledaju usevi u Markovcu? Da, i kod nas izgledaju usevi dobri, otrovi su sve dobri, sve to uspešno smo uradili, sve je dobro, kiša nam je pala dobro, tako da je, usevi su super odlični, i kukuruz je dobro, pšenica je dobro, sve je dobro. Pa najviše mi se dopalo oni preparati koje ja koristim već duže vremena, znači ranije sam koristio Merlin, sada koristim Merlin Flex i neki drugi zemljini preparati. Međutim, Laudis najviše je korišćen na mojim parcelama. Dakle, kao što ste čuli, poljoprivrednici su i zadovoljni i ima ovde svašta da se vidi, a ostalom važno je malo i druženje, naravno. Ali ono što najviše u ovom momentu interesuje sve, to je pšenica. Kvalitet pšenice u ovom momentu i naravno cena pšenice, o čemu razgovaramo i u nastavku emisije. Gospodine Liliću, ova pšenica izgleda fantastično, ovaj klas potpuno je sačuvan, kvalitet je dobar i čujemo da sve više otkupljivača kupuje pšenice po kvalitetu. Šta Bayer tu ima da ponudi, koliko ste u tom polju ovako razvili tehnologiju do maksimuma? Mi imamo
nekoliko primera ovde sa punom tehnologijom, pre svega počevši od primene herbicida, dakle praktično nezamenjiv standard u suzbijanju korova, to je sekator, a nakon toga smo radili dva tretmana u zavisnosti od toga da li želimo da suzbijamo bolesti lista ili bolesti klasa, odnosno fuzarijom. Konkretno, primenjeni su za suzbijanje bolesti lista fungicidi Falcon i Sfera, a za suzbijanje fuzarijuma Prosaro i naš novi fungicid Čelo. A samo da se nadovežem na vašu priču vezanu za kvalitet, mislim da je ta priča već konačno zakucala i na naša vrata. Vrlo brzo možemo očekivati da će se pšenica otkupljivati i na osnovu kvaliteta. Dakle, veoma interesantne stvari, pogotovo taj Ceron, isto novitet u neku ruku od Bayer Crop Science-a, regulator rasta, pšenica je polegala dosta ove godine, to je jedan od većih problema, ali taj problem može da se reši i bit će naravno rešen, verujemo, više sledeće godine, jer ljudi sve više naravno i znaju kako, nisu možda do sad imali novca, ali sa cenom pšenice koja će, nadamo se, biti dobra, biće, i to će se popraviti. U svakom slučaju, sad pričamo s našim poljoprivrednicima upravo o tome. Žeta pšenice dolazi za par nedelja da vidimo što oni kažu, šta očekuju od cene pšenice. Nešto se krčka, nešto se priča između 18 i 21 dinara. Neko priča da će da bude do 15 dinara, ništa se još ne zna. Ne zna se tačna cena, ne zna se još ništa. Pa ja sam bio ponudio baš nešto kao ono na zeleno što kažu kod nas i malo je smešno, nudili su mi cenu od 140 evra po ton. Na tu cenu mi nema šanse ne da se poklopimo, nego pravimo minus i to mnogo velike minus. Dakle, poštovani gledalci, čuli ste, interesantno je bilo na danima polja Bayer Crop Science-a i videlo se ovako, videli su se neki noviteti, interesantno je pogotovo ova tehnologija za pšenicu. A o pšenici nastavljamo da govorimo i u nastavku emisije. Biće nam gost Vukosav Saković koji govori o tome kakvu cenu realno poljoprivrednici mogu da očekuju i da li prodati, da li čekati. A pre toga govorimo o pšenici u jednom lošijem kontekstu. Naime, dane polja neće baš slaviti meštani Omoljice, Bavaništa i drugih sela. Šta je razlog? Razlog je što je bilo grada i što su njive, odnosno što su usevi, pretrpeli veliku štetu. Ovu rupu napravio je grad koji je padao u Srbiji pre 10 dana. Kadrovi su snimljeni u ataru sela Omoljica, ali kada smo mi došli, skupili su se meštani ne samo Omoljice, nego i Bavaništa i Dolova. Svi saglasni u jednom. Šteta u ataru njihovog sela je ogromna. Predviđene su i napravljene tri protivgradne stanice. Od te tri samo jedna je u funkciji, dve nisu uopšte u funkciji. I da li je ta jedna dejstvovala kad je bilo ovo? Ta jedna je dejstvovala, ali je mogla da zaštiti samo jednu trećinu atara. Ispaljene su tri rakete manje visine, do 6000. Taj deo atara koji je štitila ta stanica je sačuvan. A koliko je štete? Štete je selektivno od 10 pa do 80%. 5000 hektara je zahvaćeno u većoj ili manjoj meri po sve tri strateške kulture. Možda je najgora situacija na pšenici. I tu nema pomoći sad? Tu pomoći nema, pogotovo na onoj pšenici koja je trebala da da najviše, znači onaj koji je u optimalnom agrotehničkom roku posejana, mi nismo nikako zaštićeni. Pre dva meseca sam u ime udruženja od lokalne samouprave tražio pare za, odnosno da se kupe rakete. I? Dobio sam odgovor da nisu mesno nadležni, uputili nas na Republiku, odnosno na sektor za varene situacije. Meni je žao, ako je takva situacija, mogli su bar da pruži logističku podršku, da kaže, znate šta, u Dolovu nema raketa, ja sam poljoprivrednik, baš kao moja struka, ja živim od zemlje, iz njive sam došao i taj zahtev da podnesem, ne mogu ja sad uzim imenik, koga me da vam pošaljem drugi. I meštani Omoljice su pre dve godine predložili da seljaci kupe rakete, tada bi ih 60 raketa koštalo 800 dinara po hektaru. Ali oni nemaju pravo da kupe rakete kao fizička lica, a niko im iz opštine nije izašao u susret. Zato su ponovo imali štetu na 1000 hektara 100%. Pa, s obzirom na to da naše polje 7000 hektara, 4000 hektara, 3,5 do 4000 hektara stradalo, od toga 1000 hektara 100% štete. Ti kažeš da je i kod tebe na parceli, je li tako 100% štete? Ja obrađujem 83 hektara zemlje, od toga mi 58 hektara državna zemlja, zakup državne zemlje. U jednom komadu tih 58 hektara je 100%, nema ništa. Šta je tu bilo posejano? 40 hektara je pod suncokretom i 18 hektara pod kukuruzom. I šta ćeš da radiš sad?
ne znam. Herbicidi su upotrebljeni neki koji imaju karencu za neki usev koji ne može da se seje, recimo na suncu ne mogu da sejem kukuruz, pa to što su neki herbicidi upotrebljeni 60 dana karenca. I kako ćeš da se izvučeš ove godine? Nikako. Vidjet ćemo, ako država ima sluha, ona će da čuje. Prije dve godine država nije imala sluha. Gradsko veće je donelo odluku da se isplati 8.000 dinara po hektaru naknade štete. Umeđu vremenu se promenila vlast i od toga nije bilo ništa. Da li će biti tako i ove godine? Jovica Jakšić iz Bavaništa je rešio da deo pogođenih parcela poseje ponovo kukuruzom. Grad je tukao na 3.500 hektara. Znači uništeno je, kako gde, ovde je uništeno, znači za presevanje, neki delovi su manje. Znači u suštini sve nema nigde štete manje od, u procentima od 30-40%. Znači imamo duvane uništeno 40 hektara, jabuka 4 hektara, lešnika 65 ari, vinograd 25 ari, lubenica 4 hektara. Recite vi nama koliko je sada moguće popraviti štetu? Pa ima negdje gdje je nemoguće, gdje je ostalo pod vodom, a i ovdje vidite sami znači da je zemlja retka, da to ko zna šta će biti sa nicanjem, znači spremači ne mogu da idu u dubinu, znači ne možete da isprimiramo kako treba. Znači, a vi ćete pokušati da presejavate neki... A drugog izbora nemamo. Šta ćete sete? Pa kukuruz, većinu, pošto imamo te sorte koje su grupe 200 i 300. Uh-huh. Da li su ovdje osigurani usevi? Pa to je jedan od velikih problema. Znači mi imamo predlog koji nije to naš predlog, znači to je imao i u zakonu Ministarstva poljoprivrede koji Ministarstvo poljoprivrede predviđa da vrati 40%, a lokalne samouprave prva stavka je kao subvencionisanje osiguranja ostatak. Znači mi smo dali predlog da lokalne samouprave vrati 40-60%. Međutim, ima poljoprivrednika koji neće moći da presejavaju jer voda leži na parcelama. Pa ovdje ništa ne može da se radi više, znači za ovu godinu je završeno sa ovom njivom. Dalje. Ali to verovatno nije jedina njiva pod vodom. Pa nije jedina, ima još dosta njiva pod vodom, ovo je samo jedna u nizu od njiva pod vodom, jer je tolika količina bila vode i grada da je još neviđeno do sada. Da li je ovo moguće da se isuši pa da se presejava? Nema šanse, od toga nema ništa. Ni voće u ovom delu Srbije nije ostalo pošteđeno. Dragan Ilić iz Bavaništa ima hektar pod voćem i vinogradom. Kaže da je požurio čim je grad prestao da vidi kakva je situacija. Pa grad je bio veličine oraha. Koliko je trajao? 15-20 minuta, tako nešto. Vi ste prošli voćnjakom, kakve su štete ovo što možete na prvi pogled da vidite? Pa po meni 30% dole, što se šljiva, breskvi, kajsija tiče, a gore ima isto oštećenja na voćkama. Sad to ćemo tek vidjeti. Ostaje još da se vidi za lešnik i za nešto što ne možete, jel tako? Da, lešnike ne mogu da procenim. I stari meštani sa kojima smo razgovarali kažu da ne pamte ovakav grad. Nažalost, većina parcela nije osigurana. Mestimično je osigurana pšenica, ali to su male površine. Da li će lokalna samouprava i država odreagovati, ostaje da se vidi. Poljoprivrednici ne znaju kako da vrate zaduženja za seme, đubrivo ili gorivo. Loša situacija, dakle, u Južnom Banatu. A kakva će biti situacija što se tiče žetve pšenice i cene pšenice svuda u Srbiji? Poljoprivrednici, da kažem, skoro cupkaju i očekuju taj prvi novac koji dolazi, prvi, da kažemo, nešto malo i od ječma, ali najviše dolazi od pšenice. Vukosav Saković iz Žita Srbije se nama u studiju, čovjek analitičar koji prati tu temu, koji, da kažemo, već i neko vrijeme gleda šta se dešava na svjetskim berzama i može možda da prognozira šta će biti kod nas. Gospodine Saković, mi smo snimili jednu pšenicu koja malo nije baš tipično izgleda bolje nego na ostatku parcela po Srbiji, ali Sjeno Pusić je to režija. Recite nam šta poljoprivrednici mogu da očekuju ove godine što se tiče cene pšenica. Vidimo neko nudi 140 evra na zeleno u ovom momentu. Da li je to realno, da li je to ispipavanje, kako ovako tržište funkcioniše ili o čemu se radi? Pa, kupovina pšenice na zeleno, a i drugih poljoprivrednih proizvoda ipak predstavlja i određeni rizik za obe strane. Za prodavce da će dobiti nižu cenu, za kupce rizik predstavlja to što ne znaju kakav će kvalitet dobiti i svakako sa cenom koju ponude oni ukalkulišu i taj rizik koji imaju. Možda je u ovom trenutku nekih 20 dana pre žetvu 140 evra malo, ali je ovo godina u kojoj se očekuje rekordan rod pšenice u svetu. Rod koji će preći 700 miliona tona ukoliko svi uslovi vremenski pre svega budu dobri, a dobar rod na neki način gura cene pšenice na svetskim berzama na dole. Dakle, šta bi to poljoprivrednici mogli da očekuju za tih 20 dana? Šta mislite da je u ovom momentu realna cena pšenice u Srbiji?
koje možemo da se nadamo. Ako bi kupovina pšenice počela danas, odnosno žetva počela danas, onda bi poljoprivrednici mogli da računaju na 18 dinara po kilogramu, a treba reći da će cenu pšenice ove godine odrediti svetska cena pšenice, kurs dinara i kvalitet naše pšenice. Dobro, kurs vidimo dinar pada polako. Šta je sa ova druga dva parametra? Rekli ste će žetva u svetu biti dobra. I vreme u Srbiji nije baš neko sjajno za žetvu. Žetva u svetu će biti dobra, pod uslovom normalno da i vremenske prilike budu idealne, jer ekonomska godina za pšenicu počinje 1. jula i traje do 30. juna naredne godine. U tom periodu će se desiti puno žetvi širom sveta, ali i puno verovatno različitih vremenskih prilika ili neprilika, i od toga kakva će se završiti žetva pre svega u Rusiji, a žetva se tamo završava tek negde u novembru mesecu, od toga kako će stanje biti u Argentini u decembru mesecu ove godine i Australiji u januaru mesecu naredne godine, definitivno će izgledati i cena za godinu dana. Ali ono što u ovom trenutku se može reći, to je da se očekuje jedan dobar rod, kako u svetu, tako i kod nas. Ali ono s druge strane što ne valja, to su vremenske prilike, i svaka ova nova kiša nosi sa sobom deo opasnosti da nam kvalitet ne bude dobar kao prošle godine, a loš kvalitet ima tešku prođu na svetskom tržištu, normalno i nižu cenu. Dobro, gospodine Sakoviću, nižu cenu to niko neće da obraduje ovako kad kažete. Međutim, ovo što ste spomenuli vezano baš za tih 17, odnosno 18 dinara koje treba očekivati. Da li posle čekati sa prodajom pšenice, da li je prodati, da li je skladištiti, da li može da se prognozira koliko toliko, odnosno do kad bi trebalo da se sačeka sa prodajom pšenice da bi čovjek izvukao najviše što može. Recimo, prošle godine to je malo ovako čudno se razvijala situacija. Znači, prvo je ona krenula niže, pa je rasla, pa je to varilo. Šta mislite, kako će to sad izgledati ove godine? Pa mi svakako i ove godine kalendarske izvezli smo blizu 700.000 tona pšenice i brašna. Očekujemo da ćemo u narednoj godini se približiti ili dostići 1.000.000 tona. Već je svima jasno da kad imate viškove, da cenu formira ino tržište. Na tom ino tržištu, ako startujemo sa 18 dinara, male su šanse da cene idu na dole, ali su još manje šanse da se očekuje neki veliki skok cena. Predviđa se i očekuje se jedno mirno tržište od naše žetve, znači od jula meseca pa tamo negde prema decembru. Tek procena žetve na južnoj hemisferi u novembru i decembru može doneti neki eventualni porast ukoliko se tamo ne bude odvijalo onako sve kao što treba. A kako se sada kreću futures i terminske isporuke za pšenicu Red, Hard, Winter Wheat, što bi rekli Englezi, na čikaškoj berzi? Znači, kako se kreću cene i u svetu i u okruženju? Pa mi... U ovom momentu i futures isporuke. Mi smo, ne samo mi, nego Evropa sa pojavom Rusije, Ukrajine i Kazahstana na svetskom tržištu prestali da se poredimo više sa američkim cenama pšenice. Mnogo su daleko i troškovi transporta njih polako izbacuju iz igre kada je Evropa i recimo Afrika u pitanju. Poređenja sve češće, odnosno cene sve češće zavise od ukrajinske pšenice, od ruske pšenice, a u Evropi normalno i francuske berze, mada se mi najčešće poredimo jer nam kao neki parametar služi Budimpešta. I koliko je sve tamo pšenice? A koliko planirate? I ako govorimo znači o Budimpešti, onda realno se u ovom trenutku za future se može dobiti negde oko 170 eura po toni. Ako mi poredimo to sa našim, onda bi to zbog troškova transporta trebalo smanjiti novih 5 do 7 eura, pa bi realna cena u ovom trenutku kod nas na FOB-u iznosila između 160 i 165 eura. Gospodin Sakoviću, mi se zahvaljamo. Samo jedno pitanje, sa da ili ne, ako možete odgovoriti za naše poljoprivrednike, da li prodati pšenicu u žetvi ili ne?
Tako precizan odgovor im svakako ne mogu dati, možda za 20-ak dana bi mogao biti daleko precizniji, ali neće izgubiti ni iako prodaju, ako ni iako male su, male su razlike svejedno. Dobro, hvala vam na ovim korisnim informacijama. Dakle, čuli su naši gledaoci o čemu se radi. 170 evra je na Budipeštanskoj berzi terminska isporuka, znači tu negde će se kretiti vratno pšenica, 180 evra kod nas. Ne nasedajte na tih 140 evra koja se trenutno nude, ipak će to još malo da raste. Vidjet ćemo u narednim emisijama koliko su poljoprivrednici srećni zbog te cene, što oni misle o tome, a nažalost ne samo kao što ste videli u Južnom Banatu, nego i u mnogim drugim krajevima Srbije zbog lošeg delovanja protivgradne odbrane izgleda negde, ponegde neće ni imati ni šta da se požnje i skine od useva. Marija? Tako je, Uroše, dakle, nije grad bio samo u Banatu, nažalost, bilo ga i u drugim krajevima Srbije. Neke su prve procene da je šteta u okolini Beograda na usevima negde oko 10 miliona evra. Da vidite kako je grad pogodio Obrenovac. Srbija je prošle nedelje bombardovana, a protivgradna ne da nije delovala, nego je malte ne sarađivala sa okupatorom. Kako bi drugačije moglo da se opiše ova slika okolini Obrenovca, selo Zvečka? Listovi kukuruze su pretvoreni u froncle, pšenica je omlaćena, ječam u potpunosti uništen do te mere da ne mora ni da se žanje. I jednom rečju katastrofa, samo opštini Obrenovac pogođeno je 14 sela. Međutim, u ovakvim slučajima kada se katastrofa dogodi, tu uvek ima i ličnu dimenziju. Naravno da je žalosno kada grad pogodi nekog ko ima 500 hektara pa mu uništi 250. Međutim, taj koji radi 500 hektara će imati od čega da živi. Međutim, kada grad uništi skoro svaku njivu porodice Marković koja živi od poljoprivrede, gore od ovoga ne može da bude. 30. negde oko 11 časova i 50 minuta gradonosni oblak je uništio, znači 50%, da kažem, mada je možda malo i više posto, a uništila je, znači, kukuruz i pšenicu. Koliko je to sela pogođeno, koja površina je zahvaćena? 14 sela na teritoriji opštine Obrenovac, znači negde oko 1000 hektara je uništeno. Negde 100%, negde 50%. Koliko štete, kakve štete su vama nanešene, vama lično ovako? Pa na kukuruzu se možda sami ste mogli, ajde vidite, znači kukuruzu je otišlo mu je list, ono sve, pšenicu isto, zob isto, znači bašta je malo isto uništena, znači ministarstvo, znači tu trebalo bi ako može nešto neka pomogne, a inače što tiče osiguranja, oni to jedno pričaju, a peto rade, znači mi od toga nemamo apsolutno nikakve ide. Kukuruz možda može da se oporavi jer tek stvoreni klip nije uništen svuda već samo na ponekoj biljci, ali prinosi će biti smanjeni. Što se tiče pšenice i ječma, situacija je prilično loša. Pošto je ječam skoro bio pred žetvu, udarac grada praktično otrese ceo klas i zrno popada po zemlji. Pšenica je polegla, trenutno je u mlečnom zrenju, oštećen je klas i bit će sigurno smanjen kvalitet zrna. Međutim, posebno tragično ove priče je naravno što je sve ovo moglo da se spreči i to sa mnogo manje novca od 18 miliona, na koliko je za sada procenjena šteta samo opštini Obrenovac. Živorad Marković je sam bivši strelac koji je preko 30 godina uništavao grad i čuvao parcelu u svom selu. U neku ruku sada se grad osvetio selu. Na očigled bivšeg strelca uništena su mu polja. Formalno selo okolini Obrenovca, uključujući Zvečku, imaju protivgradne stanice. Neformalno, međutim, niti ima koga da puca iz tih stanica, niti ima čim da se puca. Gospodine Markoviću, predstavam, evo, vi ste bili strelac dugo godina ovde. Nije dugo godina, 33 godine sam radio od prvog dana, kako je počela raketna stanica do zadnjeg dana, zato što ne mogu dalje, prišlo je starost, 80 godina imam, a efektno je rakete i stanice. Kad radu sve uspešno, kada je bilo 28 raketa smo ispalili na elektranu, razvojili smo oblak. Dok ste vi radili kao strelac? Dok sam ja radio, kao strelac. Razvojili smo oblak i otišao za Novi Sad i pobilo je Novi Sad, od tada Novi Sad ima i on raketne stanice. Ali nije pobilo ovde ovaj kraj? Nije pobilo. Znači uspešno ste... Uspešno je, kad imamo po 12 raketa, znači uspešno, imali smo po 25 raketa, pa kažu opali jednu da čuje selo. A recite nam sada, je li bilo rakete, je li bilo strelaca, je li ima ko da gađa? Ovde u Zvečkoj strelaca nema, Zabrež nema, onak, ko nema još,
mislođin. Uopšte nema? Ima mislođin, ali sve je to ništa. A su imali dovoljno rakete, ali neko delovalo? Nemaju, nemaju, imaju po tri rakete, šta će? Ako jedan oblak naiđe, drugi, šta ćemo time da pucamo? Pa znači uopšte nije ni bilo neke prave zaštite, niti postoji prava protivna zaštita? Nije bilo uopšte. Radi nam Krušik, znači ima tu raketa, radi nam ovde Obrenovac, ima i tude raketa. Znači može, nego ajde samo da pričamo priču. Pomažemo selo, ne pomažu ništa. Postavlja se pitanje zašto nema strelaca i zašto nema raketa. Mora se priznati da je ovo jedna lepa reklama za osiguravajuće kuće, ali zašto, na primjer, država plaća osiguranje od grada, odnosno subvencioniše, i to je ušlo u zakon novi o subvencijama, a nema para da kupi rakete, provereni sistem zaštite. Uz to rakete se proizvode u Srbiji, a osiguravajuće kuće su danas uglavnom strane. Kako to da kada neko treba da osigura od grada, sve ide kao, naglašavamo, podmazano, a kada treba da se kupe rakete, onda negde zaškripi. Da ne bude grada, može da bude, ali krupnija samo kiša da bude, a ne da bude grada. Kad svi počnu od Bosne, pa Loznica, Šabac, pa odnako Obrenovac prehvaća, znači mora da bude uspešno. Jer ja sam 33 godine radio. A reći vam, zašto sad nema strelaca? Pa neće niko, mala plata, neće niko, noću moraš ići u 12 sati da pucaš. Za koje pare? Za 4000. I niko neće toga se prihvati? Pa neće se prihvati. Neke opštine, kao što je Topola, prema našim informacijama, su ove godine dokupile iz svojih budžeta protivgradne rakete. Međutim, zar je to rešenje? Pohvalno je što lokalna samouprava brine o poljoprivrednicima, ali gde je tu solidarnost? Ako svi živimo u istoj kući, onda i svi moramo da delimo troškove. Troškovi. Rakete nisu troškovi, nego neku ruku neophodnost. A ovo što ćete čuti je skandal. Skandal je zbog toga što je neverovatno da država ne može da izdvoji možda par miliona, ma nema ni par miliona evra, ali recimo par miliona evra, da spreči štete koje su možda desetine miliona evra svuda po Srbiji, jer znamo koliko je grad tukao celu Srbiju ove sezone. Oko 20.000 raketa, to je procenjena količina koja je potrebna protivgradnoj odbrani Srbije da bi se u potpunosti zaštitio svaki hektar u ovoj zemlji. Pri tome, naravno, i sa tom protivgradnom odbranom strada ponekad neki, nije to 100%, ali recimo 90% zaštite. Međutim, sad ćete čuti jednu skandaloznu informaciju. Nije ovaj jedan gospodin koji se javio, Đorđe Kardum, kriv. Zbog toga on je sektor tu za protivgradnu odbranu u MUP-u Srbije. Nije on kriv što se to desilo. Ali evo možete da čujete sada da se znalo da nema raketa, da se s time ušlo u ovu godinu s tim saznanjem da nema raketa, da će biti iz grada. Da čujemo što kaže Đorđe Kardum. Pa, nabavljeno je 3800 raketa, je potpisan ugovor. Jedinica lokalne samouprave je tačno 8 jedinica je nabavljeno do sada 418 i trenutno po posljednjem podatku negde nepunih 1000 raketa je u procesu nabavke jedinice lokalne samouprave. Od onih 3800 što je ugovorio MUP, još ostaje da se isporuči 950. Znači, ovaj naš sistem je negde stigao na brojku ovih prvih dva meseca, na 10.500 raketa, što je otprilike, ajde da kažem, najviše polovina potrebne količine za jednu sezonu odbrane od grada. Poštovani gledalci, čuli ste i u prilogu iz Banata da su seljaci hteli sami da kupe rakete. Naravno, oni ne mogu kao fizička lica da ih kupe i 60 raketa bi ih negde koštalo 800 dinara po hektaru. Oni su bili spremni da daju taj novac, međutim, tu je zakazala lokalna samouprava. Nadamo se da se ove stvari više neće dešavati, dakle, bolje je uložiti novac nego kasnije nadoknaditi štetu, a najgore što će izgleda tu štetu nadoknaditi sami poljoprivrednici. Sada prelazimo na neke vedrije teme. Snimali smo plastenike, ali plastenike u kojima se gaji organsko povrće po najsavremenijoj tehnologiji. Pogledajte o čemu se radi. Dok smo se približavali ovom objektu, shvatili smo da se radi o najsavremenijem plasteniku. U to smo se uverili kada smo ušli. A najbolje od svega je što se ovde proizvodi organska hrana. Da, to je najveći i najsavremeniji objekat za uzgoj organskog povrća u Srbiji. A najviše nas je oduševilo kada smo saznali da je vlasnik čovek od 33 godine, koji je rođen u Nemačkoj. Pre 10 godina se vratio u Srbiju, osnovao porodicu i rešio da se bavi poljoprivredom, organskom poljoprivredom. Rešili ste da uložite novac u poljoprivredu. Zbog čega? Zdrav razum, to bi ja rekao.
Sad kad sam vas posmatrala kada ste došli, sa toliko ljubavi i nekako pedantno vodite računa ovim biljkama. Šta je za vas ova proizvodnja? Pa to su žive duše za mene. Živi su kao i mi, na samom što mi se krećemo, hodamo, pričamo, one to ne rade na taj način, malo drugačije, ali su žive. Tako je, i uzvraćaju negde, pretpostavljamo, ako se dobro ne vodi računa o njima. Kako ne, ako se vodi računa o njima, oni lepo rađaju, budu zdrave, daju dobar ukus. Znam mnoge ljude koji su bolesni i moja majka se isto pokojila od raka i nekako sam zaključio da je to do nezdravog života. Jednom živimo mnogo brzim životom. Kad se bavim poljoprivredom, ne živim tim brzim životom, nego živim nekim normalnijim životom. A opet ta zdravija hrana, ona pomaže da i telo bude zdravo, i da je zdravo telo, i zdrav duh, tu je zdrav čovjek, i to je neki moj razlog. Ovde je pokriveno oko hektar zemlje. Objekti su najsavremeniji, a svaka sekcija je odvojena i ima dovoljno prostora za normalan rad ljudi. Takođe, sistemi za orošavanje i zasena omogućavaju stvaranje najboljih uslova. Nažalost, ove godine zasena nije korišćena jer je nedostatak sunca u maju, pa evo i u junu, doveo do kasnijih sazrevanja plodova. Kod nas se ovako dobri plastenici retko sreću i u konvencionalnoj proizvodnji, a kamoli u organskoj. Ja sam odrastao na selu u Nemačku. I to je jedno malo mesto od 5000 stanovnika i svi moji komši su se bavili organskom proizvodnjom za svoje potrebe, a konvencionalnom proizvodnjom za prodaju. I tako sam se ja susreo bio sa tim onda još kao mali. Zašto mislite da u Srbiji nije toliko razvijena svest o organici? Pa ja mislim da se ljudi bave uglavnom poslom zbog zarade, a ne zato što vole što rade. I da je to glavni problem. Ali očigledno da i u ovoj proizvodnji može da se zaradi, naravno, ako se radi na pravi način. Pa ja mislim čak da su bolje mogućnosti zarade. Smatram da su manji troškovi u proizvodnji, jesu i manji prinosi, ali to onda kompenzuje cena. I to bude otprilike isto, s tim da ne zavisiš od tih faktora kakve će biti cene, jel će da stigne sredstvo i sve te stvari. Pored toga postoji taj efekt da ti treba više radne snage, što je u stvari dobro za državu, da se ljudi zapošljavaju. I po mom mišljenju je to jedini pravi način da se bavimo svojim poslom. Organski uzgoj u plasteniku je dosta zahtevan, ali za sve postoji rešenje. Treba ga samo znati i pronaći. Evo, recimo, ovi ježevi nisu kućni ljubimci, nego predatori koji jedu štetne insekte. Pa zahtevnije je zato što biljke imaju dužu vegetaciju, tako da može da dođe brže ili češće do oboljenja. Mnogo više posla, mnogo više svega. Na otvorenom polju imate i te vetrove. Naprimjer, kod nas je napolje dosta vetrovito, tako da nema mnogo štetočina. Plastenička proizvodnja je danas potrebna, zato što ljudi traže rano povrće ili kasnije povrće. Kako štitite biljke? Pa štitimo i sa tim što je... Prvo radimo te međuredne useve. To znači da jedna biljka štiti drugu. Konkretno u krastavcu sadimo bosiljak i bijeli luk. Bijeli luk ga štiti od gljivičnog oboljenja korena, a bosiljak od plamenjača. Inače, postoje neki preparati koji su dostupni na našem tržištu i koji su dozvoljeni organskoj proizvodnji, kao na primjer plavi kamen i trihoderma. To je jedna gljivica koja je korisna jer šteti, jer jede štetne gljivice. Svi preparati koji se mogu koristiti u organskoj proizvodnji u Srbiji mogu se nabrojati na prste jedne ruke. U Evropskoj uniji je to malo drugačije. Tamo postoje firme koje su specijalizovane samo za organsku zaštitu i prihranu. Njihovi poljoprivrednici ne osjećaju razliku u proizvodnji organike i obične hrane. Kako sam ja čuo da u upravi zaštitu bilja nemaju baš otvoreno uvoz za to i da su jako velike prepreke. Organski proizvođači su uglavnom mali proizvođači koji nemaju para da ispoštuju celu tu proceduru registracije tih proizvoda. Postoji neka priča da navodno od sledeće godine će da dozvole organskim proizvođačima da uvezu ta sredstva iz Evrope bez registracije, ali će tako biti, to još ne znamo. A imate li problem sa nabavkom netretiranog semena, jer vi sami proizvodite rasad? Pa mi proizvodimo sami rasad. Ove godine čak i proizvodimo seme za institut u Palanci. Seme nabaviti je jako teško, spisak sorti je mali, a uglavnom proizvođači imaju tretirano seme. Mi smo imali jako velike probleme da nabavimo sve to. Nama je Institut Palanka mnogo tu pomogao, izašao u susret, jer su oni imali neko seme na stanju od ranije, pa smo to koristili.
Imali su pomoć instituta, ali podršku države nemaju. Nemam i ne želim je. Zato što smatram da ako razmišljam na taj način da usredim svoju proizvodnju na sredstva koje mogu da dobijem, ja ne mogu da uspem. Za mene je taj podsticaj u stvari nagrada za uspeh, a ne osnova za rad. I zato ne želim tu podršku, nego ako oni vide da ja lepo radim, nek dođu sami da me nagrade. Kada ima ljudi koji ovako razmišljaju, onda bi ih trebalo podržati, jer pored plastenika, domaćinstvo Koluvija ima i 3,5 hektara povrća na otvorenom polju. Sve je na foliji, jer je proizvodnja tako lakša. Naravno, svi uslovi za bavljanje organikom su ispoštovani. Udaljenost od konvencionalne parcele je dovoljna, tako da je pojas zaštite obezbeđen. S obzirom da se radi o velikim površinama i količine povrća posle ove prve berbe će biti velike, ostaje pitanje gde će se prodati. Pa mi smo već poslednjih par meseci bili u pregovorima sa većim distributivnim lancima iz Srbije vezano za plasman naših proizvoda. Odgovori su pozitivni, raspoloženi su svi za saradnju. Međutim, kada prodajemo premium proizvod u klasi ovog povrća, moramo biti svesni toga da to mora da bude i ambalažirano i transportovano u adekvatnim uslovima. To je jedna strana priče. Druga strana priče je da moramo kroz emisije ovakvog tipa da probudimo svest ljudi, da oni shvate šta znači zdravo povrće, šta znači netretirano, i malo sa cenom odstupa od konvencionalne proizvodnje, ali nadamo se da ćemo vremenom, jer je ovo priča na duže staze, uspjeti da podstaknemo ljude da kupuju naše proizvode ne čisto iz komercijalnih, koliko i iz zdravstvenih razloga. Znate, koristeći razna sredstva, prskajući svim i svačim, vi podstičete rod, međutim, to vuče neke druge posledice sa sobom, a mi hoćemo da pokušamo da to preskočimo, da nema tih posledica. To povrće jeste skuplje, ali znate šta kupujete i jedete. Istina je da su cene organskih proizvoda kod nas i veće od onoga što se može priuštiti. Do sada, kada se kupuju organski proizvodi, poprilično su visoke cene. Mi se nadamo da ćemo mi našim prisustvom na tržištu uspeti da izdržimo i da se za jedno nastupajuće vreme nametnemo kao dobar partner sa dobrom ponudom. Trenutno, pošto nam je ovo prva prodajna godina, trenutno prodajemo u bloku 44 na organskom delu pijace sa ostalim proizvođačima. A čim stigne sertifikat, čim završimo taj proces, pošto mi smo završili proces konverzije zemljišta i tako dalje, ali ulazimo u sisteme onog momenta kada nam bude gotov proces sertifikacije. Od početka do kraja proizvodnje sve je dovedeno do perfekcije. Početak, odnosno proizvodnja rasada, je bitan korak. To se dešava u ovim prostorijama u kontrolisanim uslovima. Tu smo sreli i Predragovu suprugu koja mu pruža veliku podršku. Otišli smo puni utisaka što smo upoznali ove mlade ljude pune ideja koje će, nadamo se, i ostvariti. Čuli ste, dakle, u prethodnom delu emisije ono što se najavljuje kao cena pšenice koja će verovatno ordinirati ako sve ostane kako sada jeste, to je 170 evra po toni. Da li prodati, da li sačekati, to je pitanje, ako neko zna odgovor, taj može da zaradi milione. Niko ne zna tačan i pouzdan odgovor, a svaka greška može prilično da košta. No, u svakom slučaju, o tim temama ćemo još govoriti u nastavku emisije, a ono što je isto važno pitanje, to je koliko će biti kukuruza u Srbiji, po kojoj će se ceni prodavati. Možemo da kažemo ipak da je neka zarada na kukuruzu prilično stabilna svih ovih godina. Ako ništa, onda zbog toga što kukuruz možete staviti u čardak, pa kad ono dođe koliko treba da bude, onda ga izvadite iz čardaka, prodate i to je to. Ali kako doći do kvalitetnog i zdravog kukuruza? Prošle godine je bila jedan pravi test i taj test su neki proizvođači prošli bolje od drugih. Pa da vidimo kako je to sprečena pojava crvenila u kukuruzu, što je sve veći problem u Srbiji, ali i aflatoksina u nekim poljima. Nalazimo se na potezu opštine Žabalj, Atar, naselje Čurug. Ovaj deo sada koji pokazujem, to je propust koji sam namerno napravio
da se vidi efekat tretiranja i ovaj potez od 20 metara nisam tretirao. Na ovom terenu problem 5-6 godina jako pravi velik pojava nekog crvenila koje umanjuje drastično prinose, posebno na kukuruzu. To je u fazi odmetanja, dolazi do pojave, listovi počinju da crvene, klip slabo se odmeće, ako se odmete nije potpun, redak je i jako su umanjeni prinosi. Ja sam prošle godine tretirao ogledno i pokazalo se, nisam samo upotrebio Fastak, ono sredstvo koje je predložio predstavnik BASF-a, i pokazalo mi se uspešno. Ove godine imam završen klip. Ovu parcelu sam tretirao. Tretirao sam sa proizvodom BASF-a, litrom opere i 0,15 litara Fastaka po hektaru. I činjenica je da ima efekta, i to velikog efekta. Ovo je sad na uvretini, na uzglavnici, to je početak njive. Još je bolji efekat unutrašnjosti. I vidi se na primjeru da je još u ovim ekstremnim uslovima da je list ipak ima zelenu masu i ima odmetak na svakoj stabljiki i bit će prinosa. Pored ovih nenormalnih uslova i ove velike vrućine. Prošle godine sam imao umanjen rod do 40% zbog crvenila, a nije bila suša. Zbog crvenila, a ove godine, zahvaljujući hemiji BASF-ovoj, tu sam negde sa crvenilom i bolesti između 4-5%. A mogu da kažem da se držao kukuruz sve do ovih zadnjih nedelju dana, imao zelenu masu. Međutim, ova suša je odradila svoj deo posla. I da je i tu jedan deo uticao na smanjen rod, a što se tiče crvenila, to je suzbijeno. Tretirano je u visini otprilike do 120 cm, pa ja mislim da se isplati 100%, da ljudi treba to da odrade, jer sa tom bolesti, tom kukuruza, tom zarazom, do godine mi ne smemo čekati, moramo to da odradimo. Evo sad ću vam pokazati ovo što nije tretirano. Evo, ovo je klip kukuruza, to je treba da bude klip koji nije tretiran. I to je u 98% u površini. Evo, kako to izgleda. A taj kukuruz se držao do jedno 3 nedelje unazad, dok ga nije zaopšijelo to crvenilo. On se javlja polovinom jula. List dobije crvenu boju i taj formiran klipić, on usane, nema zrna, ostane samo šapurika ili kako je drugi zovu. Našao sam rešenje preko BASF-a gospodina Rake Jakovljivića, sam našao rešenje i koje moramo upotrebljavati naredni period, dok zvanično ne dođemo do toga šta je uzrok tome. Da li su tačne najave da će stočari ostati bez prava prečeg zakupa u novom predlogu zakona o zemljištu? To je ono o čemu razgovaramo u nastavku emisije. Dobit ćete ekskluzivne informacije od ljudi koji su bili na tim sastancima, koji su čitali predlog zakona. Predlog zakona bi zvanično trebao da izađe negde krajem ovog meseca, a tamo negde, ako izađe krajem ovog meseca, u septembru ulazi u skupštinsku proceduru, onda kad ga izglasi, onda je sve već gotovo. Dakle, ako treba da bude nekih izmena, naravno uvek i postoje dve strane, neko kaže da da, neko kaže da ne, ali ako treba da bude nekih izmena, onda to mora se završi sigurno pre nego što se uopšte da predlog, jer posle kad jedan put izađe, onda su manje više sve formalnosti da se to na kraju usvoji. No, pre nego što porazgovaramo sa našim gostima za koji minut u studiju ovde, idemo da pričamo o ćurkama. Ćurke su ipak koliko toliko stabilni posao od pilića, a piliće su zaista ovako dotakli dno, što bi se reklo, što se tiče cene proteklih meseci.
U našem narodu postoji popularno tepanje, ćure moje. Međutim, kada Stanko Janjušević na farmi svog tasta Doskovića tepa, tepa na veliko, jer ovde u Rači Kragujevačkoj ima 5000 ćurića u turnusu. Mada posao sa ćurkom u Srbiji malo stane, malo krene, već kako se tržište razvija, ipak ako ste uporni možete da nešto napravite. Međutim, ova farma ima drugačiju strategiju. Ovde se ćurke ne tove, nego se ćurići odgajaju. Uobičajeno je da se drže do treće ili četvrte nedelje, kada otprilike imaju težinu od 800 do 1200 grama u zavisnosti od pogodnog momenta za prodaju, a onda idu na tov kod drugih odgajivača. Ciklus ide, mi ubacujemo svake tri nedelje, otprilike 3 do 4000 ćurića. I, znači, mi podižemo ćurke u starosti od 3 do 4 nedelje ako uspemo u tom periodu da ih prodamo. Ako ne, znači dok ne prodamo. Znači, prodajete 4 nedelje stare ćurike? Od 3 nedelje i 4 nedelje stare ćurike. I, znači, taj ciklus radimo svake 3 nedelje. Znači, ubacujemo od tih 4-5 hiljada ćurića. Koja je prednost za vas, a koja je s druge strane i prednost za odgajivače ćuraka, da im vi utovite ćurke do četvrte nedelje, da ih spremite do... Pa eto, ako gledate finansijsku stranu, znači mi spremimo ćurku za 21 dan i znači mi brže, znači finansijski dolazimo do novca, a njimaju prednosti zato što kasnije kad uzmu ćurku od nas nemaju gubitaka za dalji tov. Koliko je teško to ćure kada izađe sa farme, kako izgleda, možete to malo opisati? Pa možemo, ono je teško od 700 do kilo i 200. Znači, zavisi od starosne nedelje. Znači, ćurka od 3 nedelje, znači ona treba da ima u nekom proseku tu 600-700 grama, a ćurka od 4 nedelje oko 900 grama. Prosek, znači. Koliko će vaše gubici, ipak mora da postoji sigurno malo dok utovite do prve, do tih 4 nedelja, najtežih 4 nedelja? Pa ima gubitaka, znači tu nekih do 3-4%, zavisi znači kako ćure dobijemo, kakva je hrana i znači zavisi do dosta faktora. Ali u granicama je normalno? Tako je, to je sve podnošivo do 7%. Poenta sa prodajom mladih ćurića je ista kao sa tovom prasića, da se jedan profesionalac tome posveti, a da se neko drugi posveti samo tovu. Kada bi se ćurići distribuirali kao pilići, jednodnevni, gubici bi bili ogromni. Ovako prvo se dovede na farmu gde ojačaju i onda idu u dalji tov. Međutim, stvari nisu tako jednostavne. Kod ćureta ima više trikova koji su važni. Pod jedan, ćurićima je potrebno ekstra jako svetlo da bi krenuli da jedu kada su mali. Ove sjelice nisu te koje se inače koriste, nego postoje specijalne, još jače. Ćurići se inače ovde greju na drva. Peći od burića su raspoređene duž objekta kako bi temperatura bila ujednačena. Grejanje, znači, grejemo objekat kao što ste videli na drva iz razloga ekonomije. Znači, ono je najekonomičnije. Ventilacija, naravno, znači, non stop da mora biti uključena. Vlažnost mora biti isto, znači, na u granicama dozvoljenog i to je to u principu. Zanimljivo je da kod pilića kad stavite podlogu, stavili ste prostirku, stelju. Dobro. Ali kod ćurića nije tako. Vi stalno morate da dodate stelju. Zašto? Čemu? Tako je, zato zbog vlage. Jer ćurka je strašno osjetljiva na vlagu. I, znači, ako je vlažno, znači onda tu se javljaju odmah veliki gubici. Znači, tako da mora non stop, znači, da bude podloga suva. A šta dodajete kao podlogu? Pa, po meni najbolja je šuška. Što? Pa iz razloga ona neka najbolje upija tu vlaku, bolje upija s vami. To mora radnik da dođe da tako svaki put kad vidimo. Tako je, tako je. Znači, kompletan objekat, on, znači svaki drugi dan recimo kompletan objekat radnik ovaj, promeni sa novom podlogom. Ćurićima su za razvoj do četvrte nedelje potrebni ekstra uslovi. Šta više da se kaže kada se koristi hrana sa 28% proteina. Jedina domaća životinja, uslovno rečeno, koja koristi hranu sa više proteina je pastrmka. U principu te ćurićka su usave, znači koriste jače svetlo. Znači jače svetlo, posle 2-3 dana se svetlo počinje smanjivati. A recimo dužina svetla? Pa ne, znači dužina svetla je... otprilike, znači prva ta tri dana, znači 24 sata dnevno, znači, a posle toga smanjujemo, znači, po 2 sata na nedelju. Znači, prve nedelje 2 sata, druge nedelje gasimo 3 sata, pa treće nedelje 4 sata gasimo. Znači, ostaju 4 sata, recimo, bez svetla.
I na kraju prode. Ovi ćurići će biti tovljeni ne samo u Srbiji, već i u Crnoj Gori, Bosni, a deo ide na jug Srbije, na Kosovo. Tov ćuraka tamo postaje sve popularniji. Naša tržišta, znači mi imamo plasman ćurića za Crnu Goru, najvećim delom za Crnu Goru, a i dosta ovde naših sugrađana kupuje proizvode od nas. Da to bi ovako manje... Tako je. Za svoje potrebe. Znači, prijetežno, to je više znači, upis apoteke te poljoprivredne i tako dalje. Koja je cena čureta, recimo? Pa, cena čureta je od tri nedelje 400 dinara, pa po nedelji podižemo 50 dinara. Interesantno kad ste rekli sada Crna Gora. Čudno da tamo ima toliko farmi ćuraka. Je li tamo razvijenije ćurkarstvo, recimo da je veća potražnja za ćurećim mesom, pa se više tovi. Pa, kako su vaše iskustva iz poštovanja? Pošteno da vam kažem, da više farmi nema sigurno nego kod nas, ali sad gde oni dalje vrše distribuciju, ja stvarno ne znam i ne ulazim u to. Ali ide dosta tamo, jel? Pa ide dobar deo. A zanimljivo je da se otvara i novo tržište, da kažem, Makedonija, Albanija... Da, pa valjalo bi. Jug Srbije, dolaze čitari da kupuju ovako? Pa dolaze, da, i oni naravno, i oni dolaze, da. I kako će ovako za saradnje? Pa, što se mene tiče, dobri. Okej. Plaćanje? Plaćanje, znači što se tiče njih, je avansno. Ćurke su koliko toliko stabilne, za razliku od tova brojlera i proizvodnje jaja koja dobija dimenzije katastrofe što se tiče cena ove godine. Tako da možda bavljanje ovim poslom i nije tako loša ideja. Da, inače stočarstvo u Srbiji, da li je dobra ili loša ideja, možda će jedan pogled da daju upravo naši gosti ovde, gospodin Dejan Trajković i Maksimović Mirko, koji nam dolazi iz Južnog Banata, ali nije bitno odakle ste, bitno je da pričate ime svih stočara sad u ovom momentu koji su u Centralnoj asocijaciji proizvođača mlijeka. Gospodine Trajkoviću, mi smo u prošloj emisiji izneli informaciju ovako insajdersku koju imamo, ali smo je proverili u međuvremenu, premda Ministarstvo poljoprivrede poštinač ima prilično arogantno odnos prema medijima, odnosno ništa ni potvrđuju, ni negiraju, ni demantuju i baš ih briga šta god neko rekao. Ali znamo od ljudi koji su bili na tom sastanku i vi ste upoznati s tim šta je bilo na tom sastanku. Da li je tačno da postoji predlog da stočari neće imati pravo prečeg zakupa na državnu zemlju po novom zakonu o zemljištu? To nisu samo argumenti prema vama, nego i prema nama. Kao prvo, mi smo, to je bilo u medijima 2.-4. potpisali jedan sporazum sa Ministarstvom poljoprivrede, bilo je medijski propraćeno, i u četvrtoj tački mi smo potpisali ugovor da Ministarstvo poljoprivrede, šumarstvo i vodoprivrede uključit će predstavnike Centralne asocijacije proizvođača mleka Vojvodine u izradi svih budućih zakona, pravilnika i uredbi koji se donose vezano za govedarstvo. Da. Za proizvođača mleka, ovo je ovako lepo zvuči, ali inače u praksi nije tako. Pa su nas uključili? Pa, kako nas uključe? Tako što nas pozovu. Inače, u radnoj grupi je imenovana i gospođa Sanja Bugarski i ona ide ispred Centralne asocijacije proizvođača mleka, bukvalno ispred svih proizvođača i oni nas bukvalno dovode da pred svršen čin. Znači, apsolutno nas od ne znam koliko stotina zahteva, ne znam koliko predloga koje smo mi dali, nikad nisu odgovorili i na kraju su nas doveli da smo mi na ovom sastanku ovo što ste vi objavili u posljednjem momentu kad je bila Sanja, jednostavno ni u jednoj tački nema proizvođača mleka. Nema uopšte priče o tome, niti stoji u bilo kojoj tački da proizvođača mleka će imati pravo preče. Čekajte, ni stočara, ni proizvođača mleka ili samo proizvođača mleka? Jer uopšte su svi stočari izbačeni? Ni stočara uopšte, ali ja sad pričam bukvalno o proizvođačima mleka, jer mislim da je... Mi se time bavimo i mislim da proizvodnja mleka je najkomplikovanija proizvodnja u poljoprivredi. Slažem se. Ja jesam za to svako ko ima i jedno pile... Pa jeste stavili neku primedbu na to? Naravno, cela rasprava je bila vezana za to. Što je interesantno, što u radnoj grupi dolaze svi
da kažem, stočari raznoraznih, da su proizvodnja svinja, brojlera, pčelara i tako dalje. I onda vrlo interesantno radi ministarstvo tako što ubaci neke svoje, ja ne znam, potkupljene da li proizvođače. Ja se čudim, dođu ljudi pa se raspravljaju. Bukvalno, mi smo u šoku bili kad smo bili na tom sastanku, jer ovdje što piše je jedno, ono što su nam uradili je potpuno drugo. Doneli su kompletno završeno sve, samo navodno kao da mogu da pričaju da mi proizvođači učestvujemo u izradi zakona. To uopšte nije tačno, jer evo već koliko se znamo, 8-9 godina smo mi aktivni, pišemo dopise, pišemo predloge, ja ne znam za ovih 8-9 godina da li ne može niko da dođe, neko koji ima i ole malo pameti da nešto napiše kako treba. Ja za 9 godina, ono što je jedino izdejstvovala centralna asocijacija jeste taj zakon o pravo preče. I taj su ukinuli. I taj hoće da ukinu. Pa ja ne znam šta. A ako mi se to da urade, neka izađu, neka javno kažu. Mi ja ne znam zašto nisu došli. Ja bih volao... Zvali smo ih. Jeste ih zvali? Pa zvali smo, nisi javljeno. Evo, ja ih pozivam da dođemo u bilo koju misiju ako treba i ovde. Nek dođe Ministarstvo poljoprivrede, doćemo mi proizvođači, pa pošto mi znamo, mi smo razgovarali s njima, pa ovdje lepo da podelimo naša mišljenja pa da vidimo koju pravu. Ako imaju nešto da, da kažu, neka kažu. Ako je to ministarstvo Abu Dabije ili nekog drugog, neka kažu. Ako nije ministarstvo Srbije, ako je ministarstvo Srbije, onda nek se pozabave nama. I jednostavno, ja više ne znam, evo, potpisali smo sporazum, 4 tačke koje su trebale da se regulišu u bukvalno u roku 10 dana. Ajde, samo što je puštena ona premija za mleko i to je, nije sve urađeno, onda su ljudima regrese koje je izlučio kravu u 2013. godinu i to im oteli. Stalno nešto, neki problemi, ja ne znam stvarno ko... Da li vi mislite, gospodine Trajkoviću? Da, oteli su nam 5000 ali po kravi. Pre nego što pitamo vas, pitanje za gospodine Maksimovića. Gospodine Maksimoviću, nije sporno, da kažem, ja sam lično čuo za neke slučajeve, nisu to glasine, bilo je i, što bi narod rekao, muljaža. Znači, bilo je ljudi koji nemaju farme, niti imaju krave, niti svinje, imaju i dobili su tu zemlju po nekim početnim cenama, pa preprodali zemlju, pa jedno, drugo, treće. Znači, ima ljudi koji stvarno nisu poštovali taj zakon, ali... Tako je. Znači, u svakom poslu znate da uvijek ima kako se uvijek ono ali. Ali, što se tiče proizvodnje mleka, ja mislim da svi stočari koji se bave proizvodnjom mleka im je neophodan taj hektar zemlje da bi mogli da naprave veću proizvodnju i da niko to nije dao u podzakup. Ali Ministarstvo poljoprivrede ima u svom resoru i poljoprivrednu inspekciju koja treba se baviti s tim stvarima. Da li ste znači, mi za to možemo... da se kazni ako je neko to... Naravno, zašto? Da. Ne, znači. Ali ne da se mi u svakom, postoje, u svakom pravilniku postoji mere da će biti proizvođači kažnjeni ako budu dali zemlju pod zakup, to se zna da nema poslovno-tehničke saradnje, svi mi to znamo. Znači to oni samo treba da ispitaju, a interes ministarstva je da li će oni to ispitati ili neće ispitati. To mi ne možemo da utičemo na to. Da, vi niste policija, u svakom slučaju. Gospodine Trajkoviću, pitanje za vas ovako za kraj. Da li smatrate da ste na neki način stavljeni u podređen položaj u odnosu na strane kompanije koje dolaze kupuju zemlju po Srbiji bez problema, još će da se otvore granice 2014. godine. Ministarstvo je kao podnelo neki zahtev tamo u Evropskoj uniji da se to odloži, ma niko ih nije, ne ferma ništa, baš ih briga, to je potpisano. Da li ste, znači, vi... Ja mislim da i to bi ćora video. Moram tako da se izrazim. Ovo što se radi je bukvalno uništavanje poljoprivrede u Srbiji. Ne samo poljoprivrede, kompletno privrede. Ja sa svima kojima radim i sa svim firmama kojim radim, svi su već u problemu. Ja ne znam je li to neko vidi. Nije Skupština Srbije. Njima ako tamo teče mledim mleko, nek se malo prošetaju, malo napolje kakva je situacija. Jedna stvar, to što ste rekli, ako mogu da daju nekoj stranoj firmi na 30 godina, pa šta smo mi ludi što radimo ovde ovaj posao? Mislim, ovo nema nikakvog smisla. Mi kao centralna asocijacija i svi proizvođači garantujemo, evo sad mi ćemo imati skupštinu u roku 10-15 dana. Ne bude li se rešeno, mi tražimo na 30 godina zakup za proizvođača mleka po fiksnim cenama, znači da se odradi cena koja će biti isto kao što su dali. Da, znači isto kao što je dobio... Ako misle da uopšte da daju, da je nebitno, da. Da daju našim proizvođačima i da se mi bavimo... Ali ste platili nečiju kampanju političku? Zašto bi plaćao političku kampanju?
Pa da onda jedino mi da uđemo u politiku. Pa vaša zbriga. Ne, ja, pa moj, meni moj moral i karakter ne dozvoljava takve stvari. Ja, evo, znate me, 8-9 godina sam ja u opštini Kovin, moram i da kažem, u opštini Kovin, ja već 4 godine nisam dobio zemlju. Da. Neće da mi dalje. Gospodine Trekiću, moramo da prekidamo ovo emisiju. Bolje možda da prekinemo na vreme prema što kažemo nešto ovako opasno. Mi ja se zahvaljamo. Zvaćemo naravno predstavnike Ministarstva poljoprivrede do godine. Ali zovite i nas. I vas, ponek dođu, slobodno, da. Da, bukvalno, lako držati monolog. To je tačno. Bili su pozvani samo da se razjasni ovde sad. No, sad idemo na neke malo ipak stručnije teme i manje ovako, nadamo se, depresivne, Marija. Ostanite uz nas jer vas očekuje priča o svinjarstvu, o duvanu, o ručnoj proredi jabuke, tako da imate dovoljno razloga da do kraja emisije budete uz emisiju Dobra zemlja, a u narednih nekoliko minuta nešto više o zaštiti bilja. Godine biljne štetočine u jabuci prave velike probleme i prisutne su u velikom broju. Takav je slučaj i sa jabukinim smotavcem, karpokapsom, pomonelom. Velikih problema je bilo u proizvodnji jabuke ove godine u različitim regionima, počevo od oplodnje, kasnije s borbi sa venturijom. Zato je izuzetno važno da ono što nam je od roda ostalo na stablima sačuvamo, da od svih tih plodova proizvedemo jednu prvu klasu ekstra kvaliteta kako bi uspeli da je prodamo i da je plasiramo ne samo na tržište Srbije, već i na tržište Ruske Federacije. PIK Južni Banat je lider na tržištu Srbije, ne samo po izvozu plodova jabuke, već i po praćenju savremenih trendova u svim segmentima proizvodnje i upravo u ovim voćnjacima je uveden insekticid Runner. Borba sa štetočinama u junu mesecu predstavlja pravi izazov. Nalazimo se na početku druge generacije intenzivnog polaganja jaja, kao i samog početka piljanja larvi iz jaja koja su položena pre nekih 7 do 10 dana, tako da je sada pravo vreme za izbor nekih od novih insekticida. Agromarket za tu namenu preporučuje insekticid Runner kompanije Dow AgroScience, dakle reč je o američkoj multinacionalnoj kompaniji koja se zaista trudi da uvek pruži nove, bolje i efikasne preparate. Runner je insekticid koji primenjen u ovoj fazi, dakle negde u prvoj dekadi ili sredinom juna meseca, će sprečiti piljenje larvi i sprečit će ubušivanje larvi u same plodove. Naime, on deluje i digestivno, tako da larva koja bude krenula da gricka plod će vrlo brzo uginuti i sprečit će nastanak šteta na plodovima i tako će, kažem, sačuvati onu prvu klasu o kojoj smo i pričali. Još jedan razlog više za korišćenje insekticida Runner jeste i njegova selektivnost na korisne insekte. Runner predstavlja odličnu alternativu i dopunu integralnom konceptu zaštite jabuke od jabukinog smotavca i po svojoj selektivnosti i po svojoj visokoj efikasnosti. Takođe, ne smemo zaboraviti ni zaštitu jabuke od ekonomski najvažnije bolesti u jabuci, to jest najštetnije bolesti, a to je venturi inequalis, dakle čađavost plodova jabuke. Naime, oni kod proizvođači koji se nisu najbolje zaštitili od venturije u prvom delu godine, mogu naći na svojim listovima pege od venturije, tako da se sa njih kasnije konidije prelaziti na plodove i u uslovima visoke vlage, u uslovima kišnih dana, velikih padavina, doći će do stvaranja pega na samim plodovima. Da bi to sprečili, neophodno je koristiti preventivne preparate kakvi su Kaptan, koji se zaista u prethodnih 10 godina pokazao fantastičnim u zaštiti plodova, koji se teško spira i pokazuje, kažem još jedan put, odlične osobine u zaštiti plodova od čađave krastavosti. Kaptan VG80 primenjen u dozi od 2 kg po hektaru pružit će vam dug period zaštite plodova od venturi inequalis i mirno ćete spavati čak i po najvećim pljuskovima. Ajdared je i dalje najzastupljenija sorta jabuka na teritoriji Srbije i kao takva sorta Ajdared je najosjetljivija na nastanak zaraze od pepelnice. Samim tim moramo stalno voditi računa o zaštiti novih listova i naravno o zaštiti postojećih listova jabuke. Svakako dokazan preparat
koji ima odlično delovanje na suzbijanje pepelnice i koji predstavlja jednu sistemičnu aktivnu materiju, jeste preparat Sistan kompanije DAO AgroScience. Primenjen u dozi od 0,4 do 0,6 litara po hektaru, pružit će vam odličnu zaštitu već postojeće listne mase i svakako na onim vodopijama koji dalje rastu, dakle na novoj prilasnoj listnoj masi, omogućit će bezbedan porast i, kažem, sprečit će nastajanje onih belih mladara koji će naredne godine biti inokulum i izvor zaraze za onu narednu vegetaciju koja nas čeka sledeće godine. Ono što Agromarket želi da vam preporuči kao jednu isprobanu kombinaciju fungicida i insekticida koju već dugi niz godina koristi na svojim imanjima, jeste kombinacija kaptana u dozi od 2 kg po hektaru zajedno sa sistanom u dozi od 0,4 do 0,6 litara po hektaru za zaštitu od venturi i pepelnice i svakako runner u dozi od 0,5 litara po hektaru kako bi se zaštitili i od jabukinog smotavca. Dakle, jedna, kažem ponovo, bezbedna, isprobana i zaista efikasna kombinacija koja će vam omogućiti mirne snove i ovim letnjim mesecima kada jabukin smotavac i bolesti ne miruju. Agromarket. Njima verujem. Plamenjača je oboljenje uzrokovano gljivicama iz redova peronospora i fitoftora. Poznato je poljoprivrednim proizvođačima od dana kada i datira uopšte svest ljudi o poljoprivredi. Upravo od tih početaka traje neprekidna borba čoveka da proizvede zdravu biljku sa zdravim plodom. Ekonomski najugroženije kulture su vinova loza, krompir, paradajz, krastavac, ali i ostale povrtarske kulture, luk, spanać i kupusnjače. Najveća opasnost od širenja bolesti jeste tokom perioda kad imamo visoku vlažnost, vazduha i umerenu ili visoku temperaturu. Ova proizvodna godina je i započela stalnim smenjivanjem sunčanih i kišnih dana. To je ogromna pretnja u poljoprivrednoj proizvodnji usled idealnih uslova za pojavu plamenjače, a zaštita od ove bolesti mora da bude intenzivna i adekvatna. Na tržištu Srbije postoji ogroman broj preparata za zaštitu od prouzrokovača plamenjače. Samo neki od njih mogu da pruže odgovarajuću zaštitu pod ovim specifičnim vremenskim uslovima. DuPont u svojoj paleti proizvoda nudi nekoliko prepoznatljivih rešenja za suzbijanje prouzrokovača plamenjače. Prvi među jednakima je svakako Equation Pro. Equation Pro je dvokomponentni lokalno-sistemični fungicid sa preventivnim i kurativnim delovanjem. To bi značilo da nema prodora infekcije na tretiranim biljkama. Koliko je došlo do prodora pre tretmana, Equation Pro tu infekciju zaustavlja i vraća na početak. Equation Pro, usled svog vezivanja za kutikulu listova, brzog prodora i ravnomernog raspoređivanja po listovima, obezbeđuje kompletnoj biljci dugotrajnu zaštitu. Spiranje kišom je minimalno, a rizik od prodora bolesti gotovo da ne postoji. Equation Pro se primenjuje od početka pa do kraja vegetacije, u bloku 2 do 3 puta na 10 do 14 dana. U uslovima povoljnim za razvoj plamenjače, kao što je to ovih dana, interval primene treba smanjiti na 7 do 8 dana. Za postizanje visokih i stabilnih prinosa kao i visokog sadržaja šećera u korenu šećerne repe, potrebno je sačuvati list masu šećerne repe od ekonomski najznačajnijeg oboljenja pegavosti lista, bolest koju prouzrokuje gljiva Cercospora beticola. Za suzbijanje Cercospore u usevima šećerne repe, kompanija Magan Agrochemicals preporučuje fungicid Mercury. Mercury je sistemični fungicid sa preventivnim, kurativnim i eradikativnim delovanjem. Preparat u svom sastavu ima dve aktivne materije, azoksistrobin i epoksikonazol, dva različita mehanizma delovanja, ali ove dve aktivne materije su veoma kompatibilne, znači međusobno se dopunjuju i na taj način obezbeđuju visoku efikasnost u zaštiti od cercospore. Aktivna materija azoksistrobin se odlikuje preventivnim i kurativnim delovanjem. Deluje na taj način što nakon tretiranja useva šećerne repe fungicidom Mercury, jedan deo aktivne materije ostaje na površini lista, odnosno čvrsto se vezuje za površinu lista šećerne repe, formirajući jedan zaštitni sloj koji ne dozvoljava spori gljive da klija i da ostvari infekciju, odnosno sprečava pojavu oboljenja usevu šećerne repe, a drugi deo aktivne materije postepeno prodire u list šećerne repe i zaustavlja razvoj patogena, odnosno prekida razvoj bolesti. Drugu aktivnu materiju u fungicidu Mercury čini epoksikonazol,
iz grupe triazola, preparata izraženog kurativnog delovanja, tako da ova aktivna materija brzo i lako prodire unutrašnjost lista šećerne repe i zaustavlja razvoj bolesti. Fungicid Mercury, zahvaljujući ovako kvalitetnom hemijskom sastavu i odnosu ove dve aktivne materije, ima mogućnost da zaustavi infekciju i do 72 sata unazad. Aktivna materija epoksikonazol se u biljnom tkivu kreće uzlaznog silemom i jednostavno prati porast biljnog tkiva, tako da praktično obezbeđuje zaštitu i novoformiranog lista šećerne repe. Nakon primene preparata Mercury, usev šećerne repe je zaštićen u narednih 10 do 14 dana. Remca fungicida Mercury iznosi 28 dana, znači da se preparat, obzirom na kratku karencu, može koristiti u prvom, drugom ili trećem tretmanu. Prvi tretman fungicidom Mercury treba obaviti u vreme pojave prvih pega usevu šećerne repe ili jednostavno prema preporuci prognozno izveštajne službe. Preparat Mercury se primenjuje u dozi od 1 litar po hektaru. Veoma brzo se usvaja od strane biljke i već nakon 2 sata u potpunosti je usvojen, tako da kiša koja padne u periodu 2 sata posle primene fungicida ne umanjuje njegovu efikasnost bez obzira znači na količinu i intenzitet padavina. Fungicid Mercury, pored visoke efikasnosti, pored dugog delovanja, ima još jednu izuzetnu osobinu koja se manifestuje kroz takozvani green, odnosno zeleni efekat. Tako da preparat nakon primene usevu šećerne repe pospešuje proces fotosinteze, pospešuje aktivnost stoma, sve to svakako dovodi do bržeg i boljeg nakupljanja vode i hranjivih materija u biljnom tkivu, boljeg transporta fotoasimilata, a krajnji rezultat svega toga jeste povećan prinos korena šećerne repe i povećan sadržaj šećera u korenu, odnosno digestija. Naša kompanija i ovaj put poljoprivrednim proizvođačima nudi najbolji odnos cene i kvaliteta, jedno visoko efikasno i kvalitetno rešenje, odnosno sigurnu i pouzdanu zaštitu useva šećerne repe od ekonomski najznačajnije bolesti crkospore betikova. Mi smo Magan, doktori za biljkice, i lečimo, hranimo i branimo vaše useve. Branjenje useva, kad ih potuče grad, onda je obično već kasno i postavlja se pitanje šta onda, da li ima toliko leka. Se vrati sve kao što je bilo, to nikad neće. Međutim, ovde se nama u studiju profesorka, doktorka Snežana Đorđević, koja možda ima jedan dobar predlog koliko toliko da se stvari poprave, da se to makar malo izvuče. Doktorka, vi ste videli kako izgledaju te štete od grada, prilično loš. Pšenica, da kažem, male šanse, tu već ona voštano zrenje zrna, to je gotovo, ali kukuruz, soja, ovo drugo što je potučeno, ima li tu nekog rešenja? Naravno. Ima rešenja sa slavolom. Slavol je bio đubrivo, odnosno biostimulator koji u sebi sadrži auksine. Ti auksini su nastali potpuno prirodnom mikrobiološkom fermentacijom kao sekundarni proizvodi metabolizma. Jedine supstance koje mogu da regenerišu biljno tkivo su upravo auksini. Oni utiču na obnovu ćelija, tkiva, razvoj korena, razvoj lista i upravo brojni rezultati koje mi inače imamo i na našim oglednim poljima, pokazuju da je došlo do regeneracije tkiva, odnosno da su se biljke oporavile posle grada. Dakle, to je već i rađeno, bilo je proba. Dakle, ne, mi već nekoliko godina unazad na tome radimo, a evo jedno ogledno polje koje je inače potučeno gradom u Subotištu, mi smo prošlu emisiju pokazivali grašak koji se potpuno oporavio, kukuruz koji takođe oporavlja, mi to možemo izaći takođe na teren i pokazati našim gledaocima kako to izgleda. 7 litara po hektaru prska se preko lista, auksini koji se nalaze u slavolu preko lista kroz tome ulaze u biljno tkivo, dospevaju do svih organa i kao takvi dođu praktično do korenovog sistema i omogućavaju obnovu ćelija. Doktor Kođurić, to je malo vanredna stvar, a ovo je redovna stvar. Ova soja dosta dobro izgleda, možete nam opišite šta se ovde vidi na ovim slikama? Ovo je ogledno polje u starom Tamišu firma Almex, gde smo mi tretirali soju, seme slavoles je tretirano i slavole za soju neposredno pred setvu i 7 litara po hektaru u prvom herbicidnom tretiranju.
tretmanu preporučujemo znači još jedan tretman, znači drugi herbicidni tretman koji ide upravo u ovoj fazi i još jedna faza primjene jeste u periodu cvetanja. Može se videti da je tamo gde je tretiran soja sa slavolom list krupniji, zeleniji, jasno se vidi na polju granica gde je kontrola, a gde je slavol. A koliko je išlo ovde, dobro, slavol lesto je korišćeno naravno još pre na semenu i dobro je važna stvar. Koliko je ovde išlo slavola? 7 litara po hektaru prskano je znači u prvom herbicidnom tretmanu i sada preporučujemo još jedan tretman 7 litara po hektaru u fazi praktično do predcvetanja ili u fazi odnog posle cvetanja. Kada primeniti slavola, evo vidimo soja zaista lepo izgleda, nadamo se će to biti i prinosa. Kada primeniti slavola u drugim kulturama, repa, kukuruz, znači kao redovnu meru što bi se reklo? Na meru u repi se preporučuje upravo ovaj tretman sad sa herbicidima i jako dobre rezultate daje tretman sa prskanje za cerkospor, odnosno fungicidni tretman 7 litara po hektaru slavola plus fungicidi koji se koriste za tretman protiv cerkospore. Repa bude jača, jači korenov sistem, veća listna masa i samim tim ta repa daje veće prinose. Jasno se vidi korenov rad koji je mnogo veći u odnosu na deo koji nije tretiran sa slavolom. Da, da, to je naravno jasna razlika i to je važno da ljudi mogu da i vide vizualno taj efekat. Kada pričamo ipak o ovako surovim brojkama i prinosima, koliko to može slavol da poveća digestiju u repi ili da poveća prinos po hektaru, jer ipak i ta zelena masa u stvari radi fotosintezu i stvara šećere u korenu? Naravno, da, veća listna masa, više fotosinteze, više organske materije. Prema našim rezultatima koje imamo postavljene u poslednjih godina širom Srbije i Hrvatske, poveđenja digestije od 0,5 do 0,7% u proseku i prinos negde od 5 do 10 tona u zavisnosti naravno od lokaliteta, od sortimenta i svih drugih agrotehnika. Da li je tačno, eto, znamo čak i konkretnog proizvođača, što se tiče sadržaja ulja u suncokretu, radiša, je, on inače radi hladno seđenje ulja. To deluje i na uljarice, pretpostavljamo. Da, deluje na sve biljke, zato što se u njemu nalaze auksini koji upravo postiču i kvalitet i kvantitet. Uticaj na ulju se pokazuje jako dobro, povećanje sadržaja ulja je evidentno, što je naravno kada bude se plaćali, da kaže, naši proizvodi po kvalitetu, to će biti dobro. Uopšte, uticaj slavola i auksina koji su u njemu nalaze su prosto sveobuhvatni i utiču na skoro sve fiziološke procese u biljci. Od porasta, obnove tkiva, razvoja bočnih i adventivnih korenova, razvoja lista, oplodnje, znači naročito sad za biljke koje će ići u oplodnju, soja, lucerka, veća listna masa kod duvana, tako veći list, naravno bolji kvalitet i tu imamo dosta rezultata, znači duvan, krmno bilje, krompir, lucerka, soja, kukuruz. Da, mi pozivamo poljoprivrednike da se oni vama jave i da onda dobiju svoj savet, naravno, konkretno za tu povrtarsku ili ratarsku voćnu vrstu, šta god da koriste, odnosno gde god da koriste, kada tačno primeniti. Mi se zahvaljamo. Hvala, dr. Đorđević. Vidjet ćemo se naravno još. A sad idemo opet na neke interesantne, ali i voćarske teme. Kažu da se Srem deli na svinski i vinski. Mi smo rešili da odemo da vidimo kako je rodilo voće i vinova loza u Sremu. Upoznali smo jednog mladog voćara, pa da vidite priču. Ova šljiva je u 10. godini. Kao što vidite, načičkana je plodovima. Mladi voćar Steva Ćurčić se nada da će tako ostati i do berbe. On je za razliku od mnogih svojih vršnjaka rešio da ostane u rodnim Grgurevcima, a ne da ode u grad i zaposli se u nekoj firmi. Firmu je napravio ovde, na njivi. Pre 10 godina posadio je voće i vinograd na 9 jutara. Pokušavam da, da nešto napravim što se tiče ove proizvodnje, da je stavim na jedan visoki nivo, tako da sigurno da li je to ljubav i prema svom mestu i ljubav prema ovoj grani proizvodnje, šta se tu desilo, ali u svakom slučaju sigurno da pokušavam da ovo sve dovedem na jedan pozamašno dobar nivo.
Steva je jedan od retkih mladih ljudi koji su ostali u Grgurevcima. Drugi, nažalost, odlaze u grad. Rade za malo novca, a napuštaju imanje. Zašto ta opština ne bi mogla da podeli sadnice, da se vrate mladi ljudi, da se rade hladnjače, da se postavi sistem za navodnjavanje, bukvalno da se vrati ovaj ugled ovoj proizvodnji, ugled ovom selu, ne samo ovom selu, znači bukvalno svim selima, celom kraju. Tako da jednostavno koliko ja vidim da tu nekog izlaza nema, bukvalno što bi rekao narod, usijaju svoje kljuse. Steva i njegova porodica tako i rade. Pokušavaju sami da obrade svih 9 jutara pod voćem i u tome uspevaju. Pre 10 godina kada su počeli sadnju, počeli su sa šljivom, a zatim su sadili jabuku, krušku i vinovu lozu. Od jedne se kulture ne može živeti. Bili smo svedoci 2008. godine kada nas je potrefila cena jabuke od 10 do 15 dinara, a u tom momentu je šljiva bila 30, 35 pa čak i 40 dinara. Obišli smo sve parcele i videli da je voće i grožđe u Sremu odlično rodilo. Također za sada nema bolesti. Ove godine Steva sam vodi zaštitu. Kaže, učio je cijele zime, ali i ovih 10 godina koliko se bavi voćarstvom. Jabuka je, kao što vidite, dobro rodila. Šljiva još bolje. Prodaje će biti. Pitanje je samo po kojim cenama. Nekad se desi da se ne traži ništa, a nekad se desi da se traže sve voćne vrste. Prema tome, to je sve postalo ponuda i potražnje. Prošle godine, sve se prodavalo dobro, od breskve do šljive, do jabuke, kruške, da ne pričamo. Međutim, jesi imao roda? Kruške je sam rod, je bio jabuke jako mali, ali pokrila je cena. Prošle godine jabuke je bilo manje jer Steva još nema sistem za navodnjavanje. Uz malu pomoć opštine, odnosno države, spreman je da buši bunare iako je voda na dubini od 50 metara. Problem je što su i parcele udaljene jedna od druge, pa je potrebno više bušotina. Ove godine Steva se nada boljem rodu nego prošle. Za sada sve govori da će tako i biti. Pa za sada sve to izgleda onako što bi se rekao savršeno. Jednostavno odrađena je dobro agrotehnička mera što se tiče zaštite. To je na jednom zaista velikom nivou odrađeno. Tako da očekujem za sada, koliko vidimo, dobar rod. E sada što se tiče cene, to je sad diskutabilno dok ne počne neka prva prodaja. A to ćemo vidjeti naravno kad počne prva kruška ta. Iz godine u godinu Stevi je sve lakše da proda voće. Kupci ga poznaju i znaju da kupuju kvalitetno voće i grožđe. Opredelio se za novi sortiment, tako da njegovo voće nalazi put i do ruskih kupaca. Steva je zadovoljan i dokaza to je što namerava da voće posadi na još 9 jutara. U poljoprivredi ne možemo puno da planiramo. Može jedne godine da se desi grad, da jednostavno sve te naše planove vrati, kao što smo prošle godine imali onu veliku sušu, tako da jednostavno može da nas vrati unazad 10 godina. Planovi su sljedeći da se proširi ova cijela proizvodnja, da se napravi hladnjača, da se sistemi za navodnjavanje, da to sve bude na jednom vrhunskom nivou. E sada o tom potom, sve zavisi i od cene i od roda i od svih ostalih uslova. Steva nam je obećao da ćemo biti pozvani na sljedeću sadnju koja će, on se nada, biti na jesen. Mi smo mu to i poželjeli jer su ovi obronci Fruške gore odlični za uzgoj voća i vinograda. Poštovani gledalci, vreme za BASF vremensku prognozu i reklo bi se da je vreme prilično isto sledeće nedelje kao što je bilo prošle nedelje, što i nije baš neka vesela vest za ljudi koji su nameravali da skidaju ječam, a neće pomoći baš mnogo ni žetvi pšenice da ona bude što pre. S nama ovde stručnjaci BASF-a, Ljubiša Milenković i Aleksandar Stajić, koji su došli ne samo da smo pričali o ratarskim uslovima, nego pre svega, gospodine Milenkoviću, o povrtarima, krompir. Šta raditi sada, šta preporučujete, šta bi ovako dolazilo u obzir? Pa s obzirom da zadnjih mjesec dana imamo stalne padavine, stalno kiša, nedostatak sunca, povoljni uslovi za razvoj prouzrokovača bolesti, u ovom periodu svakako da plamenjača najviše preti u krompiru i to je ono što bi trebalo pre svega naglasiti i protiv čega izvoditi tretiranja. Znači, krompir i suzbijanje plamenjače, povoljni su uslovi, preparati moraju da budu sistemičnog delovanja, s obzirom da ako primenimo kontakt, ne dolazi do spiranja i izostaje efikasnost u narednim danima. Preparat koji preporučujemo za primjenu u krompiru,
krompiru za suzbijanje plamenjače je Akrobat 2 do 2,5 kg po hektaru, uslovima ovih većih količina padavina 2,5 kg po hektaru. Razmak između tretiranja zavisi naravno od vremenskih uslova. Ako se nastaje ovako nestabilno vreme, onda 7 do 10 dana je razmak između dva tretiranja. Akrobat ima jednim delom kontaktno delovanje, a drugi deo preparata prodire u biljku i štiti i iznutra. Uz Akrobat može se dodati i preparat Signum i potrebno je dodati za proširenje spektra delovanja i na crnu pegavost ili alternariju. Akrobat kontaktno deluje na alternariju, ali Signum deluje sistemično na alternariju. I sad imamo jednu potpunu kombinaciju za suzbijanje i plamenjače i alternarije, pri čemu Signum ima i pozitivan efekat na celokupan razvoj biljaka i primenjuje se, da samo to kažemo, sa samo 250 grama po jednom hektaru. Da bi kompletirali zaštitu u krompiru od prozorovanja kvača bolesti i štetočina, dodati i Alverde sa 200 do 250 ml za suzbijanje krompirove zlatice. Novi mehanizam delovanja, potpuno novo jedinjenje, nije nov preparat samo, nego i nova aktivna materija suzbija najčešće larvene stadijume od prvog do trećeg stadijuma, prekida ishranu, a nakon 2 do 3 dana, to treba naglasiti, nakon 2 do 3 dana dolazi do uginuća larvi krompirove zlatice i odraslih jedinki. Ja, ali dolazi pouzdano, to je važno. Recite mi još jednu stvar koja sad interesuje sve voćare, pogotovo ovi koji kreću za možda i nedelju dana ili čak i kraće u berbu malina, brzo to stiže, padaju kiše, to malinare neće posebno da obraduje, znači trulež se javlja. Da li ima nekog rešenja šta tu raditi? Pa svake kišovite godine se ponavlja ista priča, siva trulež ostvaruje zarazu tokom perioda cvetanja, precvetavanja do pred početak berbe. Zaraze iz tog perioda se manifestuju na plodovima kad počne zrenje malina, kao što i ove godine, i videli smo milion puta da oni proizvođači koji su radili tokom perioda cvetanja i do pred berbu imaju uspešnu zaštitu i nemaju problema sa truleži u ovom periodu. Kada krene berba, onda može da se zaboravi na fungicide, jer retko koji ima karencu ispod 7 dana i onda praktično može se dodatno zakomplikuje situacija sa ostacima pesticida u malinama prilikom izvoza. Da, to je u svakom slučaju nezgodno, ali eto, čuli ste savet pravog stručnjaka, a gospodine Stajiću, šta će da rade ratari? Imali smo priču sad malo pre, crvenilo kukuruza, kako je sprečeno jednim preparatom Opera, koji pre nije ovako bio, obično nisu primenjivali u kukuruzu, ali eto, nova primjena. Opera, pšenica, nezgodno vreme za početak žetve sigurno, kako to malo srediti? Upravo to, svedoci smo kišovitog proleća. Šta bi kao proizvođači, odnosno možemo učiniti? Možemo učiniti to da pre svega Opera i Excellence tehnologija u kukuruzu. Nas kukuruz je doživeo mnogo stresova ovog proleća. Hoću da iznesem podatak samo da je broj sunčanih sati u aprilu i u maju bio na jednom mestu Vojvodine izmeren 75 sati. Znači, kukuruz je takozvano uopšte nije imao sunca, on je pod velikim stresom. Excellence tehnologija omogućava kukuruzu ne samo da ga štiti od crvenila, nego da mu pomaže da lakše prebrodi ove stresove. Znači, kišni period očekujemo da će, jeli, posle kiše dođe dug sušni period, Excellence tehnologija u kukuruzu se pokazala. Šta raditi? Šta je prskati kukuruz sada, znači Opera, tako? Jeste. Da. Vreme tretmana za kukuruz je Opera 1 litar po hektaru i s fastaka 0,15, odnosno 150 ml, zadnji put kad može da se uđe traktorom u njivu. Ok, znači to je tamo negde, to je 12. listi, tako. Tako je, tako. Da. A pšenica, vrlo kratko samo molim vas, ali važan savjet za sve naše ratare. Mi smo donekle se usaglasili da pšenica ove godine, svako ko je prsko dva put, može da očekuje neki prinos. Opera se primenjuje u Evropi, mnogo, dosta i u pšenici, i mi prosto preporučujemo poljoprivrednim proizvođačima da Operu 0,6 probaju u pšenici ovih dana kada budu mogli i vidjet će da će imati odlične rezultate. Dakle, Opera u pšenici može da zaštiti i pored ovih kiša. To je važna informacija za sve, znači da poboljša kvalitet priče Vuka Savsaković na početku emisije i o ceni pšenice i o kvalitetu pšenice ove godine. Mi se zahvaljujemo ovako našim, možemo skoro kažemo, saradnicima. Samo nemojte tražiti vas plaćamo. Pa dogovorit ćemo se nešto. A u svakom slučaju gledat ćemo i još naravno savjeta iz BASF-a. Sad
sad idemo na priču o jednom proizvodu koji uglavnom niko ne razmišlja njemu kao strateškom, ali zapravo je strateški proizvod. Duvan. Dok se u najvećem delu Srbije duvan još uvek rasađuje, evo kako izgleda u uzveću. Nenad Dejanić je ranim rasađivanjem siguran da će uspeti da izbegne mrazeve i krenući u raniju berbu, kako procenio od 10. do 15. jula. Porodica Dejanić ima 15 hektara pod duvanom, sve je pod mađarskom devetkom. Kako se pokazalo iz iskustva, brazilske sorte, za razliku od mađarskih, koje je jedna kompanija pokušala da uvede u Mačvu, su se loše pokazale i suviše pate od virusnih oboljenja i plamenjačih lako po znacima navoda pokosi. Mogu da vam kažem da imam dosta iskustva u sađenju duvana, radim ga već dosta dugo. Sorta duvana je devetka mađarska, znači i rasadio sam ga 8. maja. Znači, pušten je na vodu u rasadniku je pušten 8. marta, a iznet je 8. maja. Onaj duvan što smo gledali na nje. Znači, primenuo sam svu agrotehniku i svo znanje i iskustvo, što je vrlo važno. U duvanu je mnogo važno iskustvo i znanje, da bi bila njiva onakva kakva je ono što ste videli sad i što ste snimali. A kako to da se negde još rasađuje duvan, a kod vas već mjesec dana rasađuje? Pa dobro, duvan se još uvek rasađuje i ovo su zadnji trzaji rasađivanja. Trebalo ga je pre rasaditi. Mi smo sad malo ubrzali, pokazalo se da je bolje rasaditi rani duvan. Nekad dođu mrazevi vrlo rano, kao što je bilo pre 2 godine, pa nam duvan umrzne na njivi, nismo ga obrali. Ovaj duvan što je rasađen, što ste videli, on se skine do mrazeva i znači tu je potpuno uspeh ako to uradite, a ne bude mraz. Zanimljivo je da je ovde iskustvo pokazalo da se na plodnoj mačvanskoj zemlji sa više humusa uzgoj duvana u većim gustinama pokazao kao bolji u odnosu na manju gustinu. Ovde se duvan sadio na 70 cm za razliku od preporučenih 90. Paradoksalno, sa manjim razmakom između redova dobijete bolju klasu duvana, jer je list manji i lakše se suši. I to mogu da vam objasnim. Podnem je zemljište. Zemljište, znači, diktira kako da treba da bude. Ja imam prilike, imam dosta dugova koji rade na 90, ali kod njih su zemljišta manje plodna. Ovde ima dosta humusa, mi smo ispitivali zemljišta, tako da ako se radi na veći, na širini plodoroda, onda se dobija lošiji kvalitet duvana. Ne znam da li mi je to jasno. Znači, liske budu ogromne, ne mogu da se osuše kako treba i onda tu kvalitet ne dolazi dobro. Inače, duvan mora da se vodi mnogo računa, da se uradi sve agrotehničke mere, da se uradi sve po propisu, da se proizvede odličan kvalitet duvana da bi moglo da se opstane, da se zaradi nešto duvanu. Ono što duvanu sada treba je sunce, ne samo zbog bolesti koje bi mogle da se jave ako kiša potrebe, već i zbog razvoja lista. Prošla sušna godina u kojoj su svi stradali je za uzveće bila fantastična. Duvani onako navodnjavaju, voda je ovde na 10 do 12 metara, tako im kiša u suštini samo smeta. Duvan zahteva dosta posla i berba se već sada planira, iako je rasađivanje na većini parcela tek završeno. Po računici Dejanića, hektar duvana zahteva 100 dnevnica da bi se stiglo do končnog proizvoda, tako da nije to lako organizovati kada dođe. Drva koje ste videli iza Nenada su spremna za sušenje. Za razliku od proizvođača u Sremu koji suše na gas, uzveće skoro isključivo suši na drva. Tu sam spremio 200 metara drva, ovde uzveću se 90% duvana suši na drva, malo nešto na ugalj i na koščicu. Koščice nema, to je po meni najbolje sušenje. U drvima sušenje je malo naporno, ali je isplatljivo. I pokazalo se kao efikasno, ja sam zadovoljan sa sušenjem, uvek osušim dobro. Jer to je jeftinije nego na gas? Pa, jeftinije je dosta nego na gas, ali je teže. Teže, mnogo je teže i napornije. Jer, sušara se i dan i noć radi, znači da bi se sušio duvan, jedan sušar da bi se sušila 7 dana, znači na svaki sat i po moraš da se loži, nema spavanja, onda mora nas troje da se rotiramo, da sušimo. Koliko drva po toni duvana ode? Pa po toni duvana ode, znači može da ode oko, pa do 10 metara, zavisi od kvaliteta drveta. Kod sušenja uzgoja i berbe najvažnija stvar je u kojoj ste klasi. Cena se od klase do klase razlikuje za duplo. Prva je bila prošle godine 2,15 evra, a treća upola manje, prošle godine dakle. Čak i ako imate 3 tona suvog lista po hektaru, što ovde ljudi često postignu, opet zarada nije sigurna. Situacija je tim više otežana, što više nema premija. 2008. godine duvanđe su protestovali jer im je dato 20.000 po hektaru umesto stimulacije po kilogramu koja je postala do tada. Međutim, ta uredba koju je napravio Saša Dragin je prestala
prestala da važi 2012. i sada je od državne pomoći ostao samo pepeo i dim. Ipak dobra stvar je što su otkupljivači digli cene, jer je konkurencija uzveću velika. Šest firmi u ovom jednom selu 300 kuća otkupljuje duvan. Bili smo u proteste, tri protesta smo imali u Beogradu. Nismo mnogo što šta dobili, ali smo dobili tri godine da ćemo imati 20.000 po hektaru i od tada dobili smo, znači 2009, 10, 11, od 2011. mi nemamo premije. A bez premije nismo, teško je konkurencija ovo sad raditi i ja stvarno ne znam kako ćemo dalje proizvoditi duvan ako se premije ne uradi. Ja sam imao kontakte pre sa ministarstvom, sad su oslabili, ne znam, molim vas novinare da to malo pokrenete, da vidimo i sa ministrima da li možemo, ako ne uvedemo ponovo premije. Biće vrlo teško proizvoditi duvan. To jeste, ima dosta proizvođača, ali bilo je malo firme. Bila je firma Ljubovija, radila je, pa smo mi bili vezani za nju i kraj priče. A sada imamo i Alijansu, imamo Tubiće i Dmitrovice, imamo Kopeks Novi Sad, imamo Monus iz Indije i ja sam doveo sada Čoku koja ulazi na velika vrata, direktor Stojanović i vlada, šef proizvodnje, oni su i bili ovde i dolazili, znači finansiraju proizvođače. Obično se duvan ne svrstava u strateške proizvode. Međutim, šta bi bilo da Srbija ne proizvodi duvan, nego da ga uvozi? Koliko bi se to dragocenih evra pretvorilo u prah i pepeo? Ova žardinjera što se nalazi na stolu ispred nas ne govori o tome da ćemo da pričamo o hortikulturi. Ovo je soja koja je donešena sa njiva, a upravo su je doneli moji današnji gosti Svetozar Vujkov i Nikola Eraković iz Ekopatenta. Zašto? Da nam pokažu kako izgleda soja koja je tretirana Ekoboosterom 2 i ona koja nije. E sad, ja sam sve ovu cugu rekla. Ja se nadam da su nas gledalci razumeli, ali evo iz početka. Dakle, ova mala soja nije tretirana, ova velika jeste. Čime i kako? Pa konkretno ova soja je izvađena pre nekih 6 sati, znači vremenski, sa njiva na teritoriji opštine Gložan, tako da, u stvari to ja mislim da je Bački Petrovac, ali nije. Dobro. Uglavnom šta je suština, znači imamo soju koja je tretirana i koja nije tretirana, na samoj parceli se već nalaze naše table za oglede, ono što može se primeti na ovoj soji koja je tretirana da je već ima izbačene, znači uskoro će cvetanje, ima već 4 mahune će biti već dok ova je, ja mislim da ima oko 3, koliko smo brojali. Znači da jednostavno sve mnogo brže napreduje i da očekujemo ove godine, znači ako ne bude baš nekog gleda kasnije, da će tu biti dobri prinosi. Vi ste nam doneli i sliku sa terena, naravno, to ćemo da pogledamo. E sad, sve vreme pričamo tretirano je i rekli smo Ekoboosterom 2, ali šta je Ekobooster 2? Ekobooster 2 je organsko folijano đubrivo koje može se mešati sa herbicidima, u praksi se primenjuje zajedno sa herbicidima i koristi se litra po hektaru. Znači, što se tiče neke doze, koristi se samo 1 litra po hektaru. Dobro. Konkretno, znači, kod soje, naša preporuka je da se ne preteruje sa koncentracijama, znači, obavezno samo 1 litra i da ne sme da bude vode manje od 200 litra vode. A je li i za druge kulture se primenjuje tako? Da, primenjuje se, ali kod kukuruza je fleksibilnije, pošto kukuruz je drugačije bio ih soje, tako da može se primenjuje i veće koncentracije, odnosno veće doze. Dobro. I kada se primenjuje? Primenjuje se, evo, konkretno sada. Znači, svi koji su imali, mi smo gledali neke snimke ovde što smo gledali da su, znači, usevi tučeni ledom. Znači, svi usevi koji su tučeni ledom, a nisu totalno, znači, uništeni, mogu se, znači, tretirati sa Ekoboosterom. Ovo je u pšenici, jel tako? Ovo je, konkretno su snimci baš, evo, iz Subotišta, to su fotografije koje smo mi doneli sa terena. Konkretno dosta slika, ali nema tu negde gde, na primjer, sad ledom tučeno. Ali koga to interesuje, kakvi su efekti boostera na njivama gde je led bio, mogu da ukucaju na internetu, na YouTube-u Ekobooster led, pa jednostavno može se vidi. Ovo su konkretno, znači, pšenice, ovo je parcela oko 10 jutara, znači to je neki 7-8 hektara, ogromno, vidi se ravnomenost. Osnovici iz maradika, vidite. Šta je razlika, evo? Pa, mislim, šta da objašnjamo. Znači, baš smo ostavili biljke koje su netretirane i one koje su tretirane. Znači, vidi se bolje, veća površina lista, znači, ta naboranost i ta tamna boja, znači, dolazi iz veće te od samog Ekoboostera. Nikola, kako deluje Ekobooster na biljku? Deluje stimulativno tako što ubrzava proces metabolizma i time stvara jedan
ubrzan metabolizam koji kasnije rezultira opštom kondicijom biljke. Koliko čoveka u krajnjoj liniji, tako? Da, na svim segmentima. I to je suština. Eko Booster je jedinstven preparat, nemate ga sličnog na tržištu, obzirom da je nosač živinski stanja koji je fermentisan i izbačene su ove štetne materije. Što znači da je organski, je li tako? Organski je. Inače imamo mi još tri preparata. Svi naši preparati su organski, nemaju karencu. Malo pre je bio u emisiji prilog o organskom povrću i onda su se oni požalili kako nema mnogo preparata za organski uzgoj. Da li on može da se koristi kod organskog uzgoja? Čuli za Booster, mada sumnjam, nemoguće da nema ko nije čuo. Ali evo, nek nam se obrate slobodno, daćemo im na ovaj, znači, može u organske probu. Da. Ove godine imamo preko 250 do blizu 300 ogleda širom Srbije, odlično. Znači gde god, kogod je tražio. Znači, ali niste vi poznati samo u Srbiji? Čuli smo u Hrvatskoj, da ste... i u Mađarskoj, idemo sad i na Slovačku. Bila nam je skoro delegacija iz Hrvatske da vide u praksi. Došli smo da vidimo Booster u praksi. Evo, neka kolega kaže. Mi smo baš vodili na njive koje su najloše, znači koje su tučene ledom. A oni kad su vidjeli ljudi, znači, rade 7-8 hiljada hektara, kad su vidjeli kako to izgleda gde je led prošao, jako su zadovoljni. E sad, pošto smo došli do kraja, samo da kažemo ko bi sada trebalo da vodi računa o primjeni Eko Boostera u narednim danima, jer ima za neku kulturu? Pa ne, sad konkretno, znači kukuruz obavezno prehraniti, on dobro, je potpuno izgubio, ajde kažemo generalno boju, soja, šećerna repa i sve mogu se tretiraju tri puta, a kukuruz eventualno sad koje nije stigo samo jedno pred sklapanje redova i to je to. Odlično, hvala vam još jednom. Evo, dalo se primetiti i videla se razlika ne samo kod ove soje, nego i na fotografijama koje ste nam doneli. Hvala još jednom što ste došli. Nastavljamo emisiju sa voćarskim temama. Naime, bili smo u Gruži i tamo smo snimili ručnu proredu jabuke. Ova ručna proreda jabuke je uglavnom korektivna, dolazi posle hemijske prorede i dakle pogleda se na biljci koliko je plodova ostalo, odnosno koliko je opalo, zna se koliko svaka biljka može da ponese ploda. Ono što je bitno, to je da je većini voćara veoma teško da se odrekne plodova kada vidi da je voće dobro rodilo, ali proreda samo znači da ćete imati u stvari plodove prve klase. Ove jabuke na zemlji ne govore o nevremenu, gradu ili lošem rodu. Naprotiv, ovi plodovi su namerno skinuti hemijski, jer je rod ove godine na voćnjaku Gruža Agrara više nego dobar. Međutim, iskusni voćari znaju da je bolje imati kvalitet nego količinu, pa su proredom želili da smanje rod, ali povećaju procenat prve klase. Profesor Dragan Radivojević je napisao recepturu za hemijsku proredu i sada je došao u voćnjak da vidi rezultate. Zadovoljan je odbačenom količinom plodova, tako da će ručna proreda biti samo korektivna. Ovo proređivanje danas koje će početi da se radi ovde u sorti Zlatni delišnji su u stvari korektivno proređivanje i ono samo predstavlja korekciju hemijskog proređivanja. Jer vi hemijski proređivanje ne možete tačno dostaviti plodove koji su vam potrebni, nego uvek ostane jedan broj plodova koji ne mogu nikako postići zadovoljavajuću krupnoću. I ovim korektivnim proređivanjem mi samo povećavamo procenat najkvalitetnijih plodova u ukupnom prinosu, tako da ako da uradimo dobro ručno proređivanje plodova, onda procenat prve klase u ukupnom prinosu može biti preko 90, pa čak i 95%. Jedna sorta je Granny Smith, druga sorta je Zlatni delišez. Kod sorte Zlatni delišez će imati malo više posla, zato što on inače kao sorta se teže hemijski proređuje. Kod sorte Zlatni delišez eventualno da se uoči ako postoji neki sitniji plod, da se skine. Nekog većeg posla neće biti. A inače, šta je interesantno, zašto u stvari raditi ručno proređivanje? Sve ove plodove faktički stablo može da iznese i da ima rod i naredne godine. Međutim, svaki plod mi mora da beremo ili sad ili u berbi. Ako ga sad uberemo i bacimo, mi ćemo dobiti sličan prinos jesenas. Samo razlika u tome što nećemo imati dodatnu manipulaciju sa sitnim plodovima, nećemo morati da određujemo da li će ići u prvu, drugu klasu ili će ići u industriju, nego imamo veći procenat kvalitetnijih plodova i berba u tom trenutku je mnogo brža.
hemijsko proređivanje može da se vrši u različito vreme. Ovde je rađeno kada je prečnik centralnog ploda bio između 12 i 14 mm. Takođe, vodilo se računa i o vremenu. Potrebno je da taj dan i dva dana posle hemijskog proređivanja temperatura bude iznad 20 stepeni. Kada su svi uslovi ispunjeni, hemijsko proređivanje je uspešno. Nalazimo se u sorti Zlatni delišes, koja inače spada u grupu sorti koja se teško hemijski proređuje. Međutim, ove godine smo imali dobre vremenske uslove u momentu kad smo radili hemijsko proređivanje plodova, tako da su rezultati jako dobri, što može da se vidi po ovim plodovima koji se nalaze ispod samih stabala, da je veća količina faktički plodova opala dole nego što je ostalo gore. I gore plodovi koji su ostali uglavnom su ili pojedinačni ili po dva ploda u jednoj gronji, što se smatra za ovu sortu zadovoljavajućim hemijskim proređivanjem. Kao što ste čuli, ručno proređivanje u ovom voćnjaku je samo korektivno. Zato je profesor Radivojević objasnio koje i koliko bi još plodova trebalo skinuti. To je prvenstveno definisano sortom i podlogom s jedne strane, a sa druge strane i brojem biljaka po jedinici površine. I onda se na osnovu prosečne mase ploda koja se postiže i prinosa koji je moguće postići ovde određuje broj plodova koji treba da ostane na jednom stablu. Na osnovu toga i na osnovu samog potencijala biljke, koliko ona plodova može da nosi i na kraju da li imamo mogućnost zalivanja ili ne. Tamo gdje imamo mogućnost zalivanja možemo povećati broj plodova po jednom stablu. Svi voćari su naravno zadovoljni kada dobro rodi, međutim biljka ne može da iznese sav rod. Takođe, trebalo bi je spremiti i za narednu godinu. Nekim voćarima je žao da skidaju plod, a ne shvataju da tako mogu samo pomoći biljci i dobiti plodove prve klase. Uglavnom prave grešku zato što vizualno, sada kako mi ovo vidimo, ovo je stvarno dobro. Međutim, plodovi sad imaju u prečniku nekih 25 do 30 mm, svi oni će biti preko 70 mm, onda možete zamisliti kako će to izgledati i koliko će plodova biti kada budu imali tu krupnoću. Zato nikada se ne treba oslanjati na neki vizualni izgled, nego jednostavno treba prebrojati plodove. Zna se tačno koliko jedno stablo može da nosi plodova na osnovu očekivanog prinosa i sve do tog broja plodova mi moramo redukovati i višak plodova skinuti. Profesor Radivojević još jednom napominje da bi trebalo poznavati potencijal biljke. Tako neće biti opterećenja i bit će dobrog roda i naredne godine. To su shvatili i u Gruža Agraru, čime su dokazali da su se i ovom agrotehničkom merom približili voćarima u Evropskoj uniji. A sada idemo sa voćarskih na stočarske teme i to na vrlo intrigantne stočarske teme. Zanimljive i ovako za neku opštu publiku, ne samo za stočare. Sa mnom u studiju gospodin Zoran Petrov, biodinamički proizvođač hrane. Gospodine Petrov, većina ljudi nažalost ne zna čemu se radi, ali to je organsko pa još, da kažem, još manje potencijalnih pesticida ili bilo čega u odnosu na organsku proizvodnju. I gospodin Petrov će preći jedan dugačak put do Norveške, da bi doneo seme ne najnovijih vrsta, nego najstarijih vrsta krava. O čemu se radi, gospodine Petre? Pa, Srbija, Norveška i Island su poslednja ostrva, kako ih zovu, primitivnih krava, u stvari tih najstarijih krava koji su živjeli u celoj Evropi. Međutim, oni su znali šta da rade sa svojim genetskim resursima, za razliku od naše države. Oni su vršili selekciju tih krava i došli su do povećanja mleka. Naše buše recimo imaju 3 do 5, 6 litera mleka, u Norveškoj to je do 15, a na Islandu, boga mi, bude i 8 tona mleka u jednoj laktaciji. 8 tona mleka? 8 tona mleka. Od buše? Da. Od buše, da. Da, to je neverovatno. Ovo što vidimo su naše domaće buše. To je tigrasta buša, ovo je s vašeg imanja snimano, yes. A sad ćemo vidjeti kako izgledaju buše, ovo je već islandska buša. Ne, to je norveška. Norveška? Da. Kako su to krave? Pa, to su, znači, metari, ovo je islandska buša, vidite vime kako izgleda, ona je ukrštena sa nekom kravom, ne znam koja je to, ali ona ostala u tom tipu buša, znači ima veličinu, težinu, to je krava od nekih 250-300 kg. Tako mala? Da. Da, mada ima, izgleda glava i malo liči na ove moderne vrste. Jeste. S tim da je kod njih zabranjeno, barem u poslednjih nekoliko decenija, ukrštanje sa drugim kravama.
da se ne bi neka bolest donela na Island. Znači, uopšte nemaju samo seme uvoze, uopšte ne uvoze žive krave, žive životinje. Da. I šta kažete, ta jedna islandska buša? Pa evo, ovo je rekorderka, znači ona je naravno izuzetak kao i svi rekorderi. Ona je u svojih 13 laktacija, znači ona je 13 laktacija imala naspram ovih plemeniti krava, kako ih zovu, koji imaju 2-3 laktacije, ona je imala 111 tona mleka. Znači, otprilike negde oko 8 tona mleka po laktaciji. Da. A kako dobro, da kažem, može to donese nama? Zbog čega vi uvozite baš seme islandske buše iz Norveške? Pa ja bih hteo da se ova naša buša oplemeni, da ta, jer niko se nije njome bavio, to je sirotinska krava koja je praktično ugrožena da opstane, ima manje od 300 grla u celoj Srbiji, to nikoga ne interesuje, da se napravi, da se pomogne da se dođe do malo mlečnije krave, jer to je idealna krava za naša domaćinstva, ruralna domaćinstva, naravno ne za farme koje drže vezane krave. Naše planine su prazne, nema krava, nema goveda, a ovo bi bila idealna krava da se ponovo umnoži i razmnoži u Srbiji. Na pašnjacima, dakle? Da. Bez koncentrovane hrane? Naravno. Da li vi planirate, gospodine Petrov, da saopštili ste nam te planove, napravite i prvu mlekaru koja će prodavati mleko, baš buša, da kažemo, i to mleko koje je dobijeno na taj bioorganički način? Pa, u stvari, ima jedna druga priča iza svega toga, a to je da već godinama, decenijama naše stočarstvo se ubija. Niko ne zna zašto se smanjuje broj goveda u Srbiji. A odgovor je veoma jednostavan. Mi sad imamo nešto više od milion goveda, otprilike 15% su takozvana plemenita goveda. To su ove crno-beli holštajni i simentalci koji su uglavnom u najvećem broju slučajeva vezani i jedu jako skupu hranu. Sve ono ostalo, 850.000 grla, ne prima nikakve subvencije, vlasnici nemaju pravo prečeg zakupa. Da, ali i tim pre, da, to je problem što je takav zakon donesen koji je besmislen da ti ljudi ne mogu da dobiju subvencije. Naravno. Vrlo kratak osvrt, eto, mi ćemo vas zvati i kad se vratite iz Norveške, kad donesete seme, vrlo kratak osvrt samo na to, na podelu subvencija za organsku poljoprivredu i za ove ugrožene vrste domaćih krava. Da li to ne biste, postoji. Ne postoji. Znači, kako biste prokomentarisali to što će jedna farma u Srbiji da dobije četvrtinu svih subvencija za organsku proizvodnju? Pa to je skandal da savjetnik ministra Dinkića, savjetnik za poljoprivredu, povuče trećinu ili četvrtinu subvencije za organsku poljoprivredu. A s druge strane, domaćinstva, seoska domaćinstva propadaju jer ne mogu da drže 3-4 krave, nemaju kome da prodaju svoje mleko. Da, dobro, malo što se kaže, ko nije za sebe, nije ni za druge. Naravno. Malo crnog humora. Da. Šalimo se, ali dobro, znači vi mislite da to nije, to splaćanje subvencije za organsku poljoprivredu nije dobro regulisano? To, problem je kad god dođe novi ministar, dođe novi državni sekretar, evo ovaj Krnjajić za organsku poljoprivredu, kad sam ga pitao da li će biti neka pomoć za genetske resurse, da se to sačuva, jer je to najvrednije. On je rekao, to je odlična primjedba, treba se zapiše to. Oni misle da mi počinjemo se bavimo poljoprivredom kad oni postanu sekretari državni. Tad kupujemo krave, tad kupujemo zemlju i krećemo da se bavimo poljoprivredom. Dobro, da se zadržimo ipak na tome. Gospodine Petre, mi se zahvaljujemo, želimo vam srećen put u Norveškoj, pa da vidimo kako je ta tigrasta buša, šta će ona da nama ovako uradi. A jedna grana stočarstva u Srbiji isto čas to je dobro, čas loše, a više loše nego dobro, to je svinjarstvo. Postala je vest kad neko napravi farmu sa 20 krmača. Da bi farma radila kao što treba, ne mora da bude velika i ne mora da se uloži baš mnogo novca. Farma porodice Ostojić iz Mehovina, opština Vladimirci, je delom izgrađena, mora se priznati, zahvaljujući zetu, koji je uneo neke novine i koji je rešio da zajedno sa tastom, Krstivojem Ostojićem, napravi ovakvu modernu farmu. Danas, kada je svinjarstvo u krizi već nekoliko godina, skoro da možemo da kažemo da je događaj, čak i kada se napravi farma od 20 krmača kao što je ova. A mi smo počeli da se bavimo svinjarstvom pre jedno 4 godine. U manjim kućama. Farmu smo ovu uradili prošle godine. Do sada smo izašli 2 turnusa svinja. Zadovoljni smo. Ide dobro, da je malo bolja cena, bilo bi bolje. Nabavili smo proizvodni materijal od Bonide Argara iz Krstura. 10 nazivnica koje se pokazali jako dobro. Prase, puno prasadi, vitalni prasadi od 12 do 18. Imamo jednu krmaču koja je prasa čak 24. Od njih brzo stižu svinje, mala utrošak hrane i veliki procenat mesa.
Ali šta je tu novo? Naravno genetika, no o tome nešto kasnije. Ono što je posebno zanimljivo je objekat. Prasilište je urađeno sa rešetkastim podom od kvalitetne plastike, krmače su u uklještenju. Još uvek nije stabilizovana podela na grupe po vremenu prašenja, ali će se to odraditi. Ide se na kasnije odbijanje prasadi posle 28. pa i 35. dana. Međutim, s druge strane, obavezno se koriste predstarteri. Predstarter se do sada koristi od 20. dana, međutim, od sledećeg turnusa počeće se s još ranijom prihranom, možda već od 5. dana. Svega 1 kg predstartera koji prase pojede ne deluje kao nešto mnogo, međutim, više ideja da se prase nauči na čvrstu hranu. Uz to, pošto manje sisaju, a ima dosta prasadi po leglu jer se radi o takvoj genetici iz ruskog krstura, predstarter je važan jer se krmača manje po znacima navoda troši u laktaciji. Pa prasad počinjemo da prihranjujemo od treće nedelje, recimo 20 dana. A odlučivamo je negde od 4 do 5 nedelja, zavisi od mesta u to u prasilištu. Posle prasadimo pretov, tu u pretovu su još jedno mesec dana i onda idu u tov. Ali vidimo da ima neki predstarter koji je već sada tamo. Da pa, pa ti prasi imaju i 20 dana. Kod oni tamo prasu. Tamo ima 20 dana. A znači ne idete sa predstarterom pre 20 dana? Ne, ne, negde oko 20 dana počnemo da dajemo taj predstarter. I koliko tu ima poente, šta to radi zapravo? Pa popravlja prasima, kao dodatna hrana prasa, jer krmača koja ima puno prasadi ne može dovoljno da ih hrani. Nema dovoljno mleka. Da bi oni imali dovoljno hrane, dodaje se predstarter da bi bolje napredovali. Se primeti to na težini prasadi? Da, primeti se. Velika je razlika prasadi koja koriste predstarter i ona koja ne koriste. A s kojom težinom odlučujete i s kojom težinom idete u to na kraju kad sve saberete i uzmete? Pa možda odlučujemo sa nekih 10-12 kg. Odlučujemo, a u to idemo sa 30 kg. Znači malo teža prasadi? Da, da. Imamo svoj deo tovilišta, pred tov, tu su do 30 kg, posle prebacujemo u tovu. No, ako je prasilište zanimljivo, mada malo, objekat za tov i pretov je tek interesantan. Kada smo mi došli, objekat je bio poluprazan jer je jedna tura svinja već isporučena. Kao što vidite, boksevi su napravljeni tako da je pola poda čvrsto, a pola su rešetke. Svinje, ako imaju dovoljno prostora, nikad ne belegaju tamo gde se hrane. Hranilice su automatske i posebno je zanimljivo što su sve umržene sa velikim kontejnerom odakle hrana dolazi pužastim transporterima jednim pritiskom na dugme do svake hranilice. Ovo je novi tip hranilica sa kuglom. Prednost je što je rastur manji i prasad uzimaju hranu samo s one strane gde pomeraju kuglu. Uz kuglu se nalazi pojelice, tako da se radi o vlažno suvom obroku. Farma, išli smo po farma izgledali, pa smo to mi nešto iz glave, nešto smo vidjeli na farma, imamo pola poda je beton, pola su rešetke, visina je prilično visoko, možda jedno 4 metra, automatsko hranjenje preko hranilica, automatska voda preko pojilica, tako da malo rada ima, malo muke. Kakvi su ove hranilice? Kako to pokazali? Odlično, odlično. Imaju oni sa strane i kvase hranu, tako da je mala prosadanje hrane. A ova kugla, koliko to ima poente, recimo, je vaša ta priča što ste... Da, ova kugla kako zvinja jede, ona nju mrda i ona stalno ispada hrana. Čim ona ne jede, ne mrda kuglu, hrana ne ispada. A šta ako mrdaju s jedne strane, ne mrdaju s druge strane? E, to mora da se vodi računa, mora da bude podjednak broj svinja s jedne i s druge strane. Mada na prvi pogled sve izgleda ovako obično kada gledate zidove, zanimljivo je da su svi objekti ofarbani masnom bojom za beton iznutra, boksevi zapravo, koje se lakše čisti od golog betona. Uz to, u deo betonske konstrukcije su dodati aditivi koji su učinili beton vodonepropusnim. Kada radite sa svinjskom osokom, to može da bude velika prednost. Ima čovjek koji radi samo rešetke, naručiš rešetke i on ti uradi rešetke. A beton smo radili, mi farbali vodu, farbali za beton, radi lakše pranja. Pa to može da se farbu isplati? Isplati. A je tako da ima nekog aditiva ovaj beton da je dole da ne bude propusti? Nema ništa. A dole ima, da, u kanalima ima aditiv da ne propusta vodu. Ni vani, ni napolje. Kako se to pokazalo? Odlično. Osok odvozimo na njive, nešto na naše njive, a nešto dajemo komšijama, tako. Pa ima potražnje? Ima potražnje, dosta potražnje ima. Malo je problem kad dođe preko zime, ali to onda ostajemo uvijek jednu parcelu na koju izvučemo to preko zime, a preko leta ima potražnje i ima mesta puno. Naplaćujete ili bespovratno? Ne, naplaćujemo, sada dajemo kraj.
farme. Kada smo mi došli, obišao i Bora Jakoljević, vlasnik Nukleus Farme u Ruskom Krstoru, koja je isporučila genetiku 10 nazimica, kao što smo rekli na početku priloga. To je da unapredimo rasni sastav svinja kod nas je ključno ako želimo da svinjarstvo opstane, jer je i onako na ivici, pogotovo kada su male farme svinja u pitanju. Sistem subvencija isto tako mora da se menja, plus što nemamo krmača, plus što je tokom ove sezone u celoj opštini Šabac inspektor samo na 4 farme registrovao umatičene svinje sa rodovnicima na koje će biti isplaćene subvencije za krmače. Ukoliko se to ne promeni, naravno cena svinja ne skoči, ukoliko se ne kontroliše uvoz svinja, neće biti dobro. Mada neki optimizam ipak u ovom momentu postoji. Ako se ovako nastavi, neće biti dobro. Ova cena je neodrživa. Ovo samo mogu da održe malo jači ljudi koji mogu da rade i sa gubitkom. Jer na 180 dinara ne može se uklopiti uopšte. Kada je 4 dinara kila hrane, treba 3 kile da pojede, a gde su ostali troškovi, a gde je ugnjuće, gde je lečenje, sve ostalo. I koliko se vam upati da će to vaše proizvodne cene ne svinje? Pa oko 180, do 180 dinara. Sada. Koliko i prodajte prije? Da. Poslednje mere vlade Srbije i Ministarstva poljoprivrede sa subvencijom priplodnih nazimica trebali bi da daju mnogo više efekta kod farmera i mini farmera kod malih domaćinstava. Jer mere vlade i Ministarstva poljoprivrede sa subvencijom od 10-12 hiljada je jako dobar podstrek za širenje stočarstva. Da li će se stati samo na tome ili će Ministarstvo poljoprivrede morati još ulagati u male farmere, posebno kažem u male farmere da im da subvencije i na opremu i na objekte, zavisi od države i od vlade. Analizirajući tržište u okruženju, mali je pomak cene. Smatram da će i u okruženju, ako ne bude novih prelemana za uvoz živih svinja, mislim da će u toku jula i avgusta cena svinja biti između 200 i 220 dinara. Stojite za te tvrdnje? Samo kažem, ako ne bude novih mera. Ako bude novih mera, da se zaštiti više domaći proizvođač, domaći farmer, čak mislim da će cena biti veća. Kada je nova farma od 20 krmača događaja, istovremeno čujemo da će neki veliki sistemi iz inostranstva da uložu u ogromne farme po Srbiji. Ukoliko se nešto ne preduzme, a zna se šta je to nešto, priča o našem svinjarstvu svešće se na to da u Srbiji tri firme tovi svinje, a svi ostali su radnici na njihovim farmama. Da li to može da bude dobro za društvo u kojem živimo? Vremena više nema, novitete ima. Može režija slobodno da pusti da vidite, postoji i web sajt Dobre zemlje. Adresa je www.b92.net/tv/dobrazemlje. Tu možete pogledati za sada prošlu emisiju, međutim bit će tu još nekih interesantnih informacija i u budućnosti, Marija. Tako je, Uroše, zakazujemo ponovno susret naredne nedelje. Dosta interesantnih stvari, ostanite uz nas i u stvari budite uz nas sledeće nedelje. Do tada na televiziji, na internetu, vidimo se. Vidimo se, prijatno.